Dobar dan, poštovani gledaoci. Ova emisija je intervju u produkciji Balkan Info. Moje ime je Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Zoran Branković Lepi, legenda Voždovca, i odmah jedna napomena da smo mi u stvari gosti kod tebe, Zorane. U svakom slučaju, hvala ti što si nas ugostio. Hvala vama što ste došli. Ti si u obavezi da budeš ovde sve vreme, jel tako? Možda nam kažeš zbog čega nisi mogao da dođeš kod nas u studio da snimimo emisiju? Pa, trenutno se nalazim na izdržavam kaznu u kućnom zatvoru, kako se već kaže, sa nanogicom ovom. Šest meseci zatvora imam da odbežim to nešto od ranije, tako da nisam mogao dođi. Imam izlaz ono 3 do 5 popodne, kao, ali ograničeno kretanje. Koliko puta si bio osuđivan do sada? Joj, onako iskreno slagaću te, sigurno više od 10 puta. Koliko godina je to? Pa, kad se sve sabere? Kad saberem sve, negde oko 15 godina, tako, 15 godina imam zatvor odležno. Ovo mi je prvi put u životu da sam ovo dobio. Dakle, mislim, da li je lakše biti kod kuće sa ovom nanogicom ili u pritvoru? Pa zavisi kako za koga, znate kako, šta znam. Meni je psihičko ubijanje. Znači, lakše bi mi bilo da, meni lično bi bilo lakše da sam u CZ-u. Da sam znao da će ovako da se ponese prema meni, lakše mi bi bilo da sam izdržao kaznu tu u CZ-u. Da se vratimo na početak, ti si odavde, odnosno iz braće Jerković, je li tako? Da, ja sam se rodio u ulici braće Jerković. Tu se moja dva brata rodila, otac, majka su mi živjeli tu. Tu sam i porastao do, ne znam, slagaću te, možda 90 i neke sam kupio ovde stan i sad sam trenutno ovde. Znači imaš starijeg brata, jel tako? Imam, da, starijeg brata, dve godine stariji od mene i pokojnog brata. Mlađeg brata, jel tako? Da, pokojni brat, da. Možeš li nam reći kako je bilo na početku biti ovde? Ovo je kraj koji je važio za jedan od najopasnijih krajeva u tom nekom početku 90-ih godina, ali i ranije, jel' tako? Poznato je pre svega da je ovde bio jedan Giška, jel' tako? Da, dobro, Giška kao jedan kao čovjek kao pojava je bio veličina. Samo znači kad se pojavi Giška kao Giška, bez toga da ga poznaješ, on je bio jedna veličina. Znači, glupo je bilo pričati bilo šta više o njemu. Ja sam sa Giškom bio dobar i danas danju sam u kontaktu s njegovom sestrom. Sa Slavicom sam u kontaktu, kažem. A kako je bilo tada odrastati? Giška je bio uzor, jel' tako? Mnogi momci imaju ovde. Pa jeste, da. On je došao 89. Iz Italije je došao ovamo za Beograd, jer je neko vreme bio tamo i po inostranstvu uopšte. I tu smo tako počeli da se družimo s njima, naravno da nam je bio idol, jer smo mi bili tada u to vreme klinci, šta znam, tako smo počeli sa njimi. Bili smo uz njega, savjetovao nas, učio nas i tako dalje. A tvoj mlađi brat Goran, dakle, on je tačno, jel tako, godinu dana mlađi od tebe? Tačno godinu dana, da. Isti dan, isti mesec, samo godine na razlike, da. Kada ste počeli da budete nestašni? Pa, jako rano, ja sam uz pokojnog brata, tako počeli smo da, stari brat je vodio neki miran život, šta znam, imao je malo povlačice kod roditelja, bio je kao dobar đak i tako dalje, ali mlađi brat i ja smo, Boga mi, sad, da ne budem baš nešto precizan, ali tamo negde oko 11. 12. godine smo počeli da pokazat ću vam poslije, ima izračak iz novina, gde nas je komšija sliko, gde nas policija drži kao malu decu, 9 godina, drže nas vezane, kao doveli nas na pokazivanje neko lice mesta, komšija nas slika i objavio sliku u novinama. Šta ste uradili? Ma nešto, ne znam, ušli smo u neku perionicu, napravili smo neki skandal, uzeli neke pare iz kase i šta znam, eto, glupost. Deca, mislim, deči je post. Kada ste poslati u dom, u Kruševac?
Ja sam otišao 84. u decembru, bio sam u SZ-u 3 meseca, osuđen sam za Kruševac, a moj brat je došao 11 meseci posle mene. Bio sam 4 godine i 10 meseci, jer je tad sam čuo da je od godine do 3, tad je bilo od godine do 5. Ja sam skoro bio, 2 meseca mi falilo do 5 godina. Brat je izašao i pre, došao i posle mene i pre mene izašao, jer smo se tako dogovorili da on gleda svoje posla, da malo tamo to, tu školu, zanat kao završava, ja sam rešavao ostale probleme šta je bilo i tako da sam se malo duže zatrčao. A zbog čega ste poslati u Kruševac? Velika glupost, znači mi smo tada ono kao klinci, jedan pokojni drug i brat moj i ja, nismo voljeli, u to vreme su bili studenti Arapi kod nas i šta znamo oni. I tako kad ih vidimo, mi otimo, izlupamo ih, otpimo im auto, izlupamo banderu i eto. I jednom se desilo da je se neki počeo brani, moj pokojni brat, kako ga uvatio za košulju, da ga baci dole, ispalo da mu je kao ukrao pare iz košulje, iz džepa. I kao razbojništvo. I na sudu, ono smo bili na sudu, sudija je taj, mislim da je pokojni taj sudija, neki Nikola Milošević, on nam je dao kao, izađite napolje, ovom pola sata, dogovorite se, jedan mora u Kruševcu, jer kad smo zajedno, mnogo problema pravimo. Baš nas je često hapsila policija, za neke stvari koje nismo ni radili čak. I svaki dan policija na vrat, problemi, roditelji. I na kraju sam ja pristao, rekao, aj, ja sam stariji, otiću ja. Ja sam, kažem, otišao 84. u decembru. Bio sam u CZ-u, jer se za maloletnik ne računa, kao provedeno pritvor u vreme. I izašao sam 89. Onda ste se vratili u Beograd, jel tako? Da, došao sam, brati, da. Ti ste došli ovde. Brat je došao i pre mene, je već bio u inostranstvu kad sam ja došao. Putovo je često, šta znam. Došli smo tu, novi ljudi, šta znam. Ekipa Svoždovca, naši Vršnjaci i tako. Još tad nije ni stigao Giška i da sve na breme ostale starije ljude, šta znam. Da li su se tada već formirale neke grupe koje će početi da se bave drogom ovde? Pa ne, nije u to vreme. U to vreme, evo ja sad, možda će zvučati smešno, ja sam nešto pred izlazak iz Kruševca, na primjer, pročitam u novinama, uhapšen, ne znam, neko za marihuanu. Za mene je to bilo, vau, marihuana, šta će ovaj sa marihuanom, jer je za mene to bilo jako strašno. Mi smo se bavili nekim drugim stvarima u to vreme, šta znam. Volili smo više da se pobijemo s nekim drugim krajem, znaš. I tako te neke gluposti, nisu nas u to vreme nešto interesovale pare, jer su pare u to vreme same dolazile, razumeš? Tako da, droga tek posle počinje i šta znamo, A kad je bio sledeći put kada si ponovo uhapšen? Sledeći put je bilo, posle godinu. Mislim, hapšen sam često, šta znam, optužili smo za neki butik u Budvi da sam obio, pa su me hapsili i mene i brata, pošto je brat iznajmio stan zgradu do, gde je pokojni Knele živeo u toj zgradi, ja sam u broju 70, Knele bio 72. I brat je u tom stanu živeo, jedno jutro dolazi, zvaljuju meni vrata, njemu vrata, imali smo automobile, brat i ja, on je imao žuto golfa, ja belo golfa, vidim, pretresio automobile, ključevi od mog auta su bili kod mog brata. I hapse nas, mog brata, ne znam, za neke kao provale u 29. i mene isporučuju kao Raković, za neki iz Kragujevca, momak mi spomenuo, ja sam stvarno tek došao iz Crne Gore, iz Budve, da sam kao neki butik obio. I tu sam im ja pobegao, ima tu isto čak iz novina gde piše da sam ja pobegao policiji taj dan, jer su pokušali da mi nameste krivično delo. Koje to godine bilo? To je bilo 89. I onda, kao što sam rekao, bilo je para, brat je moj putovo, pokojni moj brat je putovo, bilo je para. I mi smo tada u to vreme jedini u tom kraju, svako od nas imao i po motor i auto. I ja sam tad vozio neku Hondu 750 kubika,
drugar jedan, mislim, mogu da ga spomenem, nikakav problem, ovaj, Vlada Jovanović, Japanac, Vlada Sanoverda, menjali smo, ovaj, ja sam motor dao i neke pare, uzeo sam Porschea od njih na holandske tablice. I oni sad rade tu pljačku neku, ja nisam ni znao šta se dešava, samo sam znao da me policija juri. I posle, kažem, neko izvesno vremena, u Ruzvelte ulici sam kod bivše devojke otišao i zaskočila nas policija tu, bilo ih je puno, ranili su me u ruku, u grudi, u stomak, šta znam. Mi kako, smo nekako... kako je to bilo tačno? Kao na filmu. Baš kao na filmu, tako i piše u novinama. Mi smo došli, znate kako, to veče sam ja došao svojim kolima kući, što se dešava drugi put, majka ko majka, dođi sine da jedeš, dođi da jedeš, dođi da jedeš, a meni je stariji brat, pošto je moj stariji brat bio blizak sa tim Vladom Jovanovićem, inače i mojim prijateljem, ovaj, je verovatno znao i on je meni rekao, pokojni Beli, mi je dao neku kuću u Borči dole da budem tu i šta znam, ja nestrašan, ono, kao seo sam u kola, došao sam kući, policija došla, nisu mogli da uđu u stan, odneli su mi auto prvi put. Drugi put, već kad su me ranili, ovaj, ja dobijem telefonski poziv kući, bilo je mrak, ono šta znam, oko oktobar mesec, ne ide oko 6 sati popodne, ovaj, dobijem telefonski poziv, beži, kaže policija. I ja kroz prozor pobegnem, 2 pištolja za pojasom, ono, trčim, no, naravno ću se braniti. Oni ništa, nisu ni došli na vrata, nego samo su dovezli pauk i odvezli su mi taj drugi auto. Ja onda golfa. Drugog golfa, znači, prvo su mi odneli bratovo golfa, prvo mog golfa, izvini, mog golfa jer me pokojni Žabac ranio, tad bio u mom autu, baš ispred zgrade, tu kako sam izlazio iz parkinga. Bila je i bivša devojka ta Tina sa mnom. I, ovaj, i drugi auto mi onda odnose. I ja odem kod Kristijanove majke kuće, jer Kristijan bio tu u komšiluku kod mene, par zgrada od mene, odem kod... Kristijan Golubović. Golubović, da. Odem kod njegove majke kući, ovaj, ona, kao da je znala žena će desiti neko zlo, ja onako u besu, besan, zovem pokojnog drugara tog Tureta Turkovića, Nena Turkovića, i rekao, istaraj auto iz garaže, upali, dođi po mene, i sad objasnim u šiframa gde sam. I meni mima Kristina majka, joj sine, molim te, Kristina je tad bio Nemačka u zatvoru. Molim te sine, ostani tu, evo ti Kristina, soba prazna, prespavaj tu, da se malo smiri situacija. Ja onako besan, ma idem, šta ovo ono. I kažem, dođe taj drugar po mene. I mi krenemo ispred kuće, me sačekaju policajci. Zaskoče na auto, počeli da udaraju stakla, otvaraju ono. Kako si se odbranio? Ja sam mislio da se radi žabčim ljudima, zato sam i nosio 2 pištolja. Jer je mene Žabac prethodno, mesec dana pre toga, nepuni mesec, 20. septembra je pucao na mene, 22. septembra, 20. oktobra sam ranjen od policije to. Ovaj, još sam imao ono, šta da mi danas danje nosim sad tu sitnu sačmu u glavi, u ramenu, u leđima, u plućnom krilu imam, sitno. On je više pucao dole u vrata u auto, jer sam ja bio za volanom. I ovaj, ja sam mislio da se radi o njegovim nekim ljudima, međutim, kako se situacija odigrala, kako su mi stajali na trotoaru, autobus na Silvokiru nismo mogli da izađemo, neko vreme, vidim da su policajci. Ja sam ja već izvadio jedan pištolj, jedan je bio za pojas, jedan je bio kaseti. I, ovaj, i onda me jedan ranio, kad su mi krenuli, pucao mi u ruku, kad sam ja uzela da palim auto, jer ja nisam vozio, vozio je pokojni drug moj. Kako ste krenuli? Ja? Njemu je držao, pošto ja nisam tad palio cigarete, ni ja, ni Ture pokojni. Ovaj, bio je Živko i Duško, Dule Barabica zvani, bio je s nama u auto pozadi, a za njega se na sudu na kraju nije ni znalo. Ovaj, on je bio pozadi i on se, jadan, kad je, on je video policiju i osetio da je policija, on se stravno spodom. I ovaj, on je zapalio cigaretu, kad je Tina izašla iz kola da uzme neku posteljinu od majke, jer smo pošli tu, kažem, dole gde smo bili u Borči. I ovaj,
kaže policija, oni su prišli kolima, mi smo držali pomalo otvoren prozor, smetao nam je taj duvanski dim. Turković su držali magnuma na glavi ovde, on je digao jedan ruke onako u vis, ali sam ja mojom rukom uzeo, upalio sam auto, znaš, on je ono nogama odreo kako treba, ubacio sam brzinu, sve krenuli smo, on je vuko tog policajca malo nešto, ispalo je da ga je vuko ne znam koliko. Ovaj, on je ispalio svi šest, jer kako ga je povukao, njemu je cev bila ka gore, ispalio je u nebo jedno tih šest komada, jer je imao magnum neki kolt. Ovaj, ja sam već bio ranjen u ruku, onda kako smo krenuli, dobio sam metak jedan ovde u pluće, jedan vamo u stomak. Ovaj, jedan se držao za brisač, levom rukom je pucao, i to pravo je pucao u mene. Ja su već, valjda su imali fotografiju moje, već šta, misli što sam ja uradio tu ekspozitoru u banki. Ovaj, jer motor s kojim se uradila, pljačka se vodio na moje. I kažem, ovaj, izranjavali su me, pokojni Ture je krenuo da me vozi u bolnicu. Mi smo stali tu gore na Severnom bulevaru. Prošli smo Ruzvetovu skroz, Bogoslovio je došli, zašli smo na Severni bulevar, gore bušne obe zadnje gume. Ovaj, izašao je taj treći momak, ja sam mu dao oružje i to, i već ono, osjećam da se gušim, krvav sam ceo, ono, krvarim, cepa majicu, snimio sako na sebi, košulju, neku rolku, tako se u to vrijeme tad nosilo, ja to cepam, ali i padam na koleno više, i on me smešta u kola, obara sedište, ja samo sam ono, polu sa neki, svega što sećam se da smo došli u rijetni centar, da su me uveli unutra, skinuli me, neki dren su mi pravili tu i video sam na vrata, kada je otvorio vrata na rijetnom centru da pita šta je sa mnom, da ga je policija vezala i odveli su ga. Bio sam u komi 15 dana, kad se probudio iz kome, došla mi je majka, u posjetu došao mi je Giška i kum moj Piđa koji je držao to vrijeme banana Skapić na ovaj stepe, on je isto putao po inostranstvu, on je malo stariji. Ovaj, isto sa Giškom se družio i šta znam, ono, tako reći, prasli zajedno na ovaj stepe gore. I ovaj, bio sam kajem 15 dana u komi, meni ulazi Giška tad u posetu, jedan po jedan, pošto sam bio u nekoj šok sobi, i priča mi šta se desilo, da su uhapšeni Vlada Jovanović i Ramadano Vadilj, taj za pljačku banke, da sam zbog toga ranjen, da su me jurili zbog tog motora i tako. Oni su stvari uzeli tvoj motor? Ne, ja sam njima dao motor, nego nismo preneli motor. Oni su sa mojim motorom, verovatno, sigurno nije namerno, mi smo posle pričali o tome, bili smo čak i u Zajbari posle zajedno i šta znam, ovaj, on je bio dosta dalje od Adilja koji je kurira pljačko već, otimao mu tu torbu sa novcem. Verovatno nije imao ni u planu da se motor vidi, jer je Vlada je bio za volanom motora. I tako da, kažem, ja sam bio u komi 15 dana, kad se probudio rečeno mi je to da su oni uhapšeni 7 dana posle mog ranjavanja. I doktor koji me operisao, inače od pokojnog Belog i Giške, dobar prijatelj, komšija naš iz braća Jerković, mogu da spominjem njegovo ime, doktor Mandić, on sad drži kliniku Tedi na Obrenovcu, tamo privatnu kliniku Tedi, on me operisao, bio pored mene 3 dana, 3 noći tu čovek, spašavao mi je život, bio sam, kažem, 15 dana u komi, dosta organa mi je bilo povređeno, Bogu hvala, nemam problema nikakvih. Posle toga, inače sam 5 puta u životu ranjavan, teže. Ovaj, čak sam išao tog čoveka da obiđem pre par godina kod njega u kliniku. Giške Bele su mi angažovali tog doktora, on je mene čovek operisao, završio sve to. I kažem, saznam da su oni uhapšeni za tu pljačku, onda posle u zatvoru to što je bilo. I mene doktor pušta jer me čuvala policija u urgentnom centru. I doktor, u dogovoru sa doktorom, da mi dava punu listu u subotu, da majka dođe po mene, da mi donese šta da obučem, ja još ne mogu da hodam, jer sam bio mnogo i smršao, i skrovario, i šta znam. I ovaj, i krenuo sam, taj dan čekao me auto ispred jednog centra, on je pisao otpusnu listu, ja sam izašao se u kola otišao,
bio sam kući 20 i neki dan, jedan dan je došla policija po mene. Ja sam pokušao pobjegnem kroz prozor, međutim, onako nejak, još nisam ni konce skinuo što su mi otvarali stomak. Oni su pripucali na mene, ja sam tu ne znam već kako, pao sam, hapsili su me i bio sam u centralnom zatvoru godinu dana. Osuđen sam bio prvo na 5 godina i 9 meseci za to, pa je onda drugo čitanje prestaje na 4 godine i na žalbu Borivoja Borovića dobijem 2,5 godine zatvora koje sam i odležao. Kako je došlo do situacije da Radovan Lagundžin, poznati kao Raša Žabac, puca na tebe? Znate kako, mi smo bili tu, on je malo mlađi od mene, malo, mislim, godinu jednu. On se družio sa mojim pokojnim bratom i sada bili su dobri. I tu su neke priče kružile, on je meni bio onako malo antipatičan. Nisam, ja, znate kako, ja sam malo onako, šta znam, svestan sam da sam malo grub i ne volim tako te nastupe mangupske i to, bar kad sam ja u pitanju. Nešto je tu ispala neka priča, jedno večer u diskoteci Lum, tamo skočio sam, izlupao sam ga tu jednom, ajde, ispalo pomirenje zbog mog pokojnog brata. Onda drugi put kad je bilo to, na Vojvodi Stepić ispred nas, tu je blizu i kasnije ubijen. Isto sam ga izlupao, baš izlupao. I mi par dana posle toga ja sam izlazio sa mojom bivšom devojkom iz parkinga. Krenuo sam, dobro sećam, koji uče da je bilo otvaranje Dug, je bilo Brana Cerović je otvarao, kupio je Dugu, noćni klub Duga. Krenuo sam otvaranje Duge. I kako sam izlazio iz parkinga, pošto je jedan zgrada izbačena, obraćaj se koji su da živim, jedna je izbačena, jedna je ubačena, pa ima parking dole ispod. Izlazim iz parkinga i vidim sivi Audi koji je vozio Mija Baškalović, poznati kao Mija Piromana. I ja svirnem i, ja sam trebao da idem desno, svirnem, on prolazi pored mene i ja levo i za njim, on tu je po kraju bežao, jer je bio Žabac tim u kolima, ležao i držao pušku. Ja još, bila je Tina sa mnom, ja još nosio sam neki Luger pištolj, sa dugom cevi bio, rekao da pucam, da ne pucam, mada sam ja sa Mijom, u to vreme mi smo odrasli zajedno i bili drugovi, ali sam osjećao nešto u sebi i imao sam neku sumnju, zašto beži? Jer on zna šta ja vozim, on je tad vozio neki Audi, on je stari, 80, on je mali, on je sitni. I nije mi bilo jasno zašto beži. I ja onda ostajem bez goriva kod groblja u Braši Jerković. Neko spuštam dole na Rvinovom nizbrdu, dolazi na parking, uzemo Ćaleta ključeve od njegovog Golfa. Ćale imao crvenog Golfa, ja sam imao belog, brat žutog. I uzemo Ćaleta auto, odlazim na trošarinu, na pumpu, sipam kantu 20 litra goriva, dolazim, sipam auto gorivo i srećem usput Acu Marinčića, ako ste čuli za Acu Marinčića, on je ubijen davno još. Inače smo bili zajedno u domu i znamo se i pre doma kao deca. I sipam gorivo i krećem, tu s Acom pričam, nešto smo pričali, Aca kreće ispred mene iz parkinga, ja iza njega. I kako sam trebao da izađem iz parkinga, dešava se eksplozija. Sam mislio da je eksplodirao auto, osjećam jak bol u ramenu, u licu, vamo, glavi, šta znam. Ja sam brzo otvorio desna vrata i nogom sam izbacio bivšu devojku iz kola, računam, zapalio se auto, nešto sam pogrešno, šta znam, ne znam. I kako sam izašao iz auta, vidim da sam krvav, da mi ide krv, ona, pitam nju šta je, ona je imala tu na nozi i tu na ruci malo, ono, potkačila je taj, jer vada je on je ispalio obe iz cele puške, ne hratiš, nego cele puške ispalio obe patrona od jednom, jedna je bila sitna sačma, jedna krupna sačma. I vidim na vratima ovako baš velike rupe od te krupnije sačme, tole. Mada nigde, pogođen sam tu, u tom delu ramena, grudi, šta znam. I odlazim na urgentni centar, tu dolaze novinari, slikaju me, ja dajem izjavu, već znam o čemu se radi i kako, već mi je javljeno šta kako.
Pa, kako da sad objasnim? On je bežao tu po kraju, krio se, šta znam, ja sam se odmah, to večer sam i pobegao iz bolnice, su hteli da me uhapse. I ovaj, dešava se to da ga ubijaju posle... Da, njega je Dejan Janković ubio 1. decembra 90. Jeste, je jeste, jeste, da, da. I to večer kad ga je ubio, ovaj, on je uzeo pištolj i doneo je mom bratu, ovom starijem, koji je sad živ, i ovaj, i Brzičević Aleksandru Broza, poznati Broza, naš drugar, ovaj, koji je bio s mojim bratom u Valjevu i šta znam. Donao im je pištolj koji su našli kod njega za pojasom. Jer je on njih taj dan pre nešto toga, pre nego što se to desilo ubistvo, oni su mu titirao, oni su malo izmerali to što je on pucao na mene i tako da... Da se vratimo onda na ovu priču, dakle, nakon što si ranjen i došao si kući, jel tako, posle da. 20 dana su te uhapsili, pokušao si tada pobegneš. Da. Kroz prozor savladali su te i odveli su te. Tvoj advokat je bio Borivoje Borović, jel tako, da, da. Poznati advokat. Da, da. Šta možeš o njemu da nam kažeš? Pa šta mogu da vam kažem, to je jedan čovjek ovaj, s trenutno s velikim iskustvom, on je mene više puta branio, ovaj, čak šta više me i simpatisao, onda u to vreme je bilo SPO, on je bio tu pri njima i šta znam, tako da smo danas danju ostali prijatelji. Da, evo ja baš držim taj članak iz novina, dakle ovo je članak koji je vezan za taj događaj to, kada, u si ti, ulici, da. Kada si ti u Rooseveltovoj ulici uhapšen, da. Odnosno kada je bila ta pucnjava i posle toga kada si uhapšen. Da. Da. Ovde se pominje i Nenad Turković. Turković, da. Nenad Turković zvani Ture, on je tu isto iz braća Jerković 75. Isto odrastao sa nama i tako. A kako je kada odeš u zatvor? Šta se dešava? Kako se izboriš za svoje mesto? Pa znate kako, u zatvoru se ovaj, već srećeš ljude koje poznaješ s polja i šta znam. I pravila se znaju, ko ne poštuje pravila zna se kako, gde mu je mesto, ko poštuje pravila. Prave se klanovi, ali sad zavisi kako, gde i u kom paviljonu. Naprimjer, ja sad kad sam... Sad, možda nam kažeš tad kad si otišao? U Sremsku Mitrovicu, sa zadnji put kad sam otišao ili... Ovo kad je bilo sa Turkom? Ja sam sa 19 godina tada otišao za Zabelu, što je nezapamćeno. Ja sam bio najmlađi osuđenik u zatvoru tada. Ovaj, i to su me pravo skapio odveli u sedmi paviljon. Sa lošim karakteristikama iz CZ-a, često sam bio vezivan i ruke i noge na leđa, lancima, tako sam i spavao i provodio dan po 10 dana, tad je bilo 10 dana samice. Ovaj, i tako da sam loše karakteristike imao i došao sam u Zabelu. I onda vremenom došao je Boris Petkov, Boris Petkov i ja smo inače jako dobri prijatelji, družili smo se, bili smo nerazdvojni, došao je on, ja sam tu bio neki godinu dana tu u sedmom paviljonu, novi upravnik ponudio nam da izađem na krug i tako. Ovaj, izašao sam tu na krug gde su ostali paviljoni, da ne budem u toj izolaciji, jer je Boris među vremenu pušten. I, kažem, znači bio sam najmlađi osuđenik jer je moj brat pokojni otišao za Valjevo. Ja sam trebao da idem za Valjevo, međutim moj brat pokojni je uhapšen za neka dela, ne znam ni ja šta. Ovaj, i otišao za Valjevo, da nas ne bi spojili, mene su zabili, njega u Valjevo. I tako, čim sam ja izašao iz Zabele, njega su iz Valjeva prebacili do Zabele. I tako su ga šetali po kapel domovima, jer imao malo veću kaznu. Je li ti bilo lakše kada je tvoj prijatelj došao, Boris Petkov? Pa, znate kako, ja Boris Petkova prvo znam kad sam bio, ja sam bio klinac, on je malo stariji od, malo više bio stariji od mene. Ovaj, ja on je već bio tu, jel tako? Ne, on je došao, ono, posle Giškine smrti. Posle Giškine sahrane, njega su... Tako je, da, on je došao iz Bratislave ovde na Giškinu sahranu i treba da se vrati. Međutim, dešava se ispred hotela Slavije da ga Šaranović ranjava i šta znam, ono, i on je na urgentni centar i tako uhapšen tu.
Inače, treba da se vrati za Bratislavu, da nastavi svoj život, jer je gore živeo mnogo lep život i... No, samo da podsjetim, on je bio jedan od optuženih za ubistvo Ranka Rubežića. Da. I on je otišao u Čehoslovačku tadašnju, jel tako, da bi izbegao odsluženje kazne. Da. Međutim, posle ga je isporučila. Jeste. Čehoslovačka, da. Ali on je uspeo da pobegne iz Abele, jel tako? Posle neizvesno vremena... Nakon dve godine uspeo da pobegne, jel tako? Nije pobegao, nego, dobro, mislim, pobegao. On je preko neke veze dobio 8 sati izlaz iz zatvora kao u grad sa porodicom, on je izašao, naravno drugovi su došli po njega, su u auto i otišao odmah u inostranstvo. Da. I on se vratio u Beograd baš na dan sahrane Giške da bi prisustvovao sahrani. Znate kako, ja i Giškine priče, na primjer, znam, dosta sam sa Giškom pričao i nas samo i šta znam. I meni Giška priča, pokazuju mi Boris Petkovi neke snimke, pošto sam ja često boravio kod Borisa Petkova kući, on kod mene i tako kod njega. Gledao sam neke snimke i sa pokojnim Arkanom i sa Giškom. On je, kad je Giška izašao, on je Gišku maksimalno ispoštovao što se finansija tiče. Gišku je obožavao, voleo ga je kao svog rođenog brata. A da li si ostao u kontaktu sa Petkovim i posle kad se on povukao i otišao u Kaluđericu? Ne, znate kako, njegovi su već, dok je on bio u zatvoru ili dok je bio to u bekstvu, oni su već to na voždovcu su imali, otac su imao radnju tu neku, oni su to, otac je njegov, stamen poznati sportista, bokser, rvač, on je tu radnju poklonio i to, i otac za Kaluđericu počeo se ide kuću, koji je Boris Petkov dovršio, posle uredio iz polja i unutra, šta znam, jer je on, otac mu je godinu dana pre njega umro. A on je umro od, Boris Petkov je umro od srca, je li tako? Pa, da. Tako da, se govori. Jeste, srca, da, od srca. On je umro od 19. decembra 2002. godine, da. Da, jeste. Ja sam u toj kući bio, njegova majka je umrala isti dan kad i moj uvijek. I ona, majka Nada, je mene zvala, ona mi čak i na svadbi, kad sam se ženio sa bivšom ženom, bila mi je na svadbi i njegova čerkica, koja je bila jako mala, tada, šta znam, možda imala 9-10 godina. Mene Boris stvarno jako poštovao, družili smo se, šta znam, da znam od njegovog izlaska i dok je bio u Zabeli, da je bio u Kaluđerici, ja za to na Voždovcu. Znam kad sam bio dete, on je dolazio kod mog oca, moj otac je držao tu neku radnju, tu gde smo živeli, brać Jerković, i tako dolazili su, šta znam, ja sam bio jako mali, dolazio je Giška, dolazio je Beli, i tako ta ekipa. Moj otac nije se bavio tim glupostima, jeste bio tri puta u zatvoru, ali jednom je bio prvi put 63. godine, za neki UDS, pa je onda drugi put, kad sam bio jako mali, bio je u Panjskoj skeli za neku turču s policijom i treći put je bio za neku turču s policijom, ali nije bio u tom svetu, on je čovjek bio stolar tapeta, radio je svoj posao, taj kompletan namještaj pravio, tako da, ali su ga poštovali svi. Šta znam, ja sam tamo upoznao i tog Branu Cerovića, Borisa Petkova, Gišku, Belog, oni su za mene bili, već sam bio klinac. I onda, baš sam bio dete pred Kruševac, otvorio se Luv diskoteka, ta onda, ne znam, Ranko Rubežić. Ko je smeo da ulazi u tu diskoteku? Pa, tad u to vreme kad se otvorila, to je već bilo drugo vreme, šta znam, Zoran Nedović Šok je dolazio u to vreme, šta znam, Ranko Rubežić, to su bile dve ekipe, pokojni Mirko Vasiljević, Simenda, ta starija ekipa. E onda kad sam ja došao iz Kruševca, meni kažu, e ima tu neki Knele. Ko je bre Knele, kakav Knele? Ne znajući da se radi o mom drugu iz detinjstva. Kako si ga ti zvao? Mi smo ga svi zvali Bucić, pošto moj otac Buca bio, mi smo ga svi zvali kao Bucić. I kažem, kao deca družili smo se, gledali smo fudbal, često smo išli, njegov otac Buca i moj pokojni otac, pokojni moj brat, Knele i ja odemo na Kosmaj, pošto su oni imali vikendicu gore. Često smo išli gore, šta znam.
on u to vreme nije bio nestrašan, Buca mu je i branio da se druži sa mnom i s mojim bratom. E, kad sam ja došao iz Kruševca, kažem, čujem Bucić, Knele. I ja rekao, daj dovedite mi to Knelete da ga vidim. Ko je taj, kad on dolazi, savi sečen, ono. A rekao, ejde, treba se mi kažete, Bucić, znaš, i tako. Smo počeli druženje. A vi ste se i družili, ali bilo je kad ste imali nekih razmirica, ali to je više onako, jel tako? Pa, kao da. Prijatelji kada se posvađaju. Nisam ja nikad pričao o tome, mislim, mogu da mi pričam sada, ali nikad nisam o tome pričao nikome. Tu je bilo, ako mislite, što se Knele ja pobili, na to mislite. Tu je bilo 50 ljudi, oni su došli da gledaju kao neki spektakl, šta znam, Knele, ja smo bili kao braće, mi smo spavali u jednom krevetu. Ja kad dok sam to bio ranjen, on je tad izašao iz CZ-a, bio je dugo u CZ-u, mislim dugo, bio je 6 meseci u CZ-u, za ono Pucijevu sa Vulićem mlađom, pred Topčevske noći, ispred Luva, to je bilo roku od 3 dana. Oni su pucali njega ispred Luva, on je tu prošao nepovređen, posle je otišao Topčevsku noć, tamo i ranio je jednog od njih, i tako da je zaglavio u CZ-u. Izašao iz CZ-a, ja sam bio ranjen kući, on je došao, znači, bukvalno je spavao sa mnom u krevetu. Tako da smo mi tad, to ja sam izašao iz Kruševca, ono, družili smo se, trenirali smo, Kneletov otac je u sklopu zgrade, neka bila neka prostorija gde je imao teretanu svoju, tu smo mi trenirali, dizali tegove, šta, družili smo se. Knele bio takav da je, ono, voleo da idemo, ne znam, ajmo da idemo i šamaramo ovog, ajmo idemo da i šamaramo ovog, ajmo idemo da otimo ovom ovo i tako. I imali smo puno akcija i šta znam, za mene, ne znam, on je meni, ono, treći brat. Ja sam bio u zatvoru kad se to desilo, kad je on ubijen. Čuo sam raznih priča. A da li tačno da su ga si stariji bojali? Da, jeste. Pa znate kako, možda je sad malo glupo što pričam, jer ti ljudi su mrtvi. Taj jedan Goran Vuković, koga ja znam kad sam bio dete, kao bio je tu nešto s tim ljudima dole dok je bio taj Luv, on je kao bio neki kao glavni, kao boss tamo u toj, pošto je on uzeo od Pere Šarca, drži diskoteku Luv, u stvari, Knele je rukovodio sa svima njima. Radili su ono što im Knele kaže, jedan 19-godišnjak ili 20-godišnjak, klinac u principu, imao je, bio je zreo, imao je kefalo, znao je, on je radio ono što radili su ono što on kaže. Morali su svi da ga slušaju i šta znam. Mislim da je, je mnogima slanulo kad je on ubijen. A Dragana Rakić, ona pominje kako je ona bila sa Kneletom i tako dalje, si ti nju upoznao? Pa da. Draganu Rakić ja znam jako dobro. Dragana Rakić i ja smo se zabavljali, ono, kao klinci nešto šta znam. Mislim, sad je malo i glupo da pričam to su malo i neke ružne priče, ali to što se priča, ona se nikada nije družila sa njim, ona ga možda zna tamo iz viđenja. Videli smo se jednom što ja lično znam, u nekom stanu tamo. Za više ne znam, znam samo da su se tada videli i video sam tu neku emisiju na televiziji, ono, da ona priča o njemu, da se ono, njen brat, da od ono, ali nije tako, ako iko poznao Kneleta, poznao sam ga ja, jer smo stvarno, ono, odrasli zajedno i tako. A inače, vama su devojke, jel tako, prilazile maltene same, jel tako, vama, ajde kažem, tada opasnim momcima. Da. I tebe su zvali Lepi. Jeste, da. Mene su zvali Lepi, to je Baškalović Mija Pirman, dao nadimak meni i mom pokojnom bratu, mene Lepi, njega Ružni, kao. I to je bila neka šala, ono, kako, ajmo Ruža, nećemo Ružni, ajmo Ruža, nemoj Ruža, ajdi ruki, tako je ostalo. Znate kako, naprimjer, tu sliku koju ste mi vi pokazivali, ono, sa mojim bratom, te devojke, ona je bila sa Kneletom prvo.
Inače, u to vreme mi smo bili mladi, ono, šta, delali smo devojke, ono, odvodili ih kući, kad uđemo u Luv, same nam prilazile, sedele su s nama u separeu, to je bilo nešto što je naše. Znači, postoje vlasni diskoteke Luv, taj Pera i Moma Šarac, oni su ljudi i radili, ali to je bilo naše mesto tu, gde smo mi dolazili i smatrali smo se kao u svojoj kući tu. Tako da, ne znam. A to su bile u stvari prve sponzoruše, jel tako, tada? Pa, mnogi od njih. Baš, da. Ne znam, evo ja nešto sam na Facebooku, neka devojka koja je, ne znam, 60 i neko godište, da li drugo ili 64. priča i piše o ljubavi, Kneletu, o ovome. Zove se Anđelka, ne znam, prezime, živi negde u inostranstvu. I ona priča da je bila s Kneletom. Ne znam, kada je Knele imao 8 godina, ona je spavala sa njim. Kako ja nju ne znam? Jer smo stalno bili zajedno, nismo se odvajali. I sad ja sam tu s njom počeo raspravku, šta znam. Da, mnogi devojaka ima koje pričaju da su Kneletove. Ja znam Kneletove devojke, sad neću da im nabrajem imena, možda se neka i uvredi. Ovaj Knele se jako vezivo za lepe devojke i imao je duge veze. Imao je par dugih veza i to dok je bio u CZ-u tad, 90. da, ne, 89. na 90. Imao je dugu vezu, devojka tu iz kraja, da sad ne spominje jedno ime, možda je već judata i šta znam. Ja sam je čuvao, Senar motor, ona u taksi, ja za njom prati i šta znam i tako dalje. Sad, mnoge devojke koje pričaju o Kneletu, lepo je rekao, na primjer, u one emisiji što je bila na televiziji, o Caci, onaj jedan momak, on je najbolje ispričao Kneletu u prošlost i objavio je sve i čak su u školu zajedno išli i šta znam. Mnogi se predstavljaju sad, ne znam, da li bi da neku slavu preko toga napravili, već šta ne znam, ali... Dakle, išli ste i zajedno i u akcije, je li tako? Stalno, kako je to bilo ići sa Kneletom? Je li on voleo da bude predvodnik, je li tako? Pa ne, znate kako, ne, to je bilo posle, ja već nisam bio tu. Ranije smo, na primjer, krenemo na tamo, na Triton, na primjer, smo krenuli jedno večer na neku akciju gde je ispala pucnjava u ono i mi sretnemo njega tu. I mi smo već krenuli puno auto, nas, šta znam, i on kaže, mogu ja s vama, nemaš gde da sedneš, stvarno se nas natrpalo 6-7, možda i više u auto. Hoću gepek, idem ja s vama. Voleo je tako te akcije, šta znam. Tek posle je on, znate kako, on je jako mlad, nažalost, je nastradao i kratko mu je trajala ta slava. Izdali su ga najbolji prijatelji. Ja nisam bio tu, bio sam u zatvoru. Imam čak te neke što smo Vlada Japanac i ja Čitulje stali iz zatvora i tako. Jako malo je, jako kratko je vladao. Mnogo su ga respektovali. Ja znam za priču kod mog kuma koji me krstio Piđe, koji inače isto bio po inostranstvu i šta znam. Kaže, dolaze jedan dan Knele i Iška, i sedaju u baštu kod njega tu, taj kafe Bananas na Valji Stepe gore, i kaže, vidim ja ljud Giška, šta je bilo, ja priđem, ono, konobarica priđe, na uslužnik pićem, ono, priđem, šta je bilo, kaže, zamisli, kaže, mali, kaže, zove me na fer, kaže, znaš, mislim, Giška bio, ono, ljudina čovek, mogo je da ga pojede, razumeš, ali Knele je takav bio, bio je hrabar, nije prezan ni od čega, i šta znam. I dešavalo se tih momenta, kažem, ja, što je moja majka rekla, kad je Knele ubijen, ono, iz zatvora ikad, iz groba nikad. Ali ja mislim da sam ostao tu na slobodi, da nisam bio u zatvoru u to vreme,
da bi i ja nastradao sa njim, sigurno. Da li on znao šta ga čeka ili je mislio da je neuništiv pa je nastavio da živi tako kako je živeo? Pa znaš kako, on je bio jako zreo, ali mislim da nije bio. Čim je on boravio u hotelu, primao goste, bio bez oružja ili s nekim slabim oružjem tu u hotelu, znači da nije očekivao da će da mu se desi to što mu se desilo. Mislim, ne bi o tome pričao, to je jako ružna stvar što se desila. I dan danas je to misterija, je li tako? Da, zvanično. Da se razumemo, zna se sve. Sve se zna, samo što se u javnosti ne objavljuje. Čovek koji ga je izdao, mi smo kod tog čoveka bili u Nemačkoj ranije, 89. Sve se zna u principu, ne zna se javno, nije izašlo na televiziju, nije izašlo po novinama, ali se sve zna. Priča se priča i ta priča je istinita i to je tako. Kako se priča, vi verovatno znate kako je to bilo i šta znam. A njemu je, dakle, Knele, to je Giška bio uzor na početku, je li tako? Da, jeste. Da li tebi bio Giška uzor? Pa kako ne? Ja kažem, znači, nešto je Giška, nego Giška kao pojava, znači, sada ga sretem na ulici, dao Bog da nije poginuo, znači, kao čovek, kao pojava, se vidi da je veličina. Nešto je on krupan i veliki, nego se vidi da je po tom izrazu lica, po pokretima i šta znam, vidi se da je čovek veličina. I normalno da mi je bio uzor, bio mi je idol, naravno. Ja sam i danas dan u kontaktu sa njegovom sestrom, kažem, jako je, poštujem, volim. Šta će ona, ja nisam bio tu kad je urađena ekshumacija, kad je prebačen u Crnu Goru, Kuč gore, da bude s njegovim najbližima, bio sam u CZ-u. I jako mi je žao što nisam bio tu, ali eto, Giška je bio svima veliki uzor. Je li se desilo da on vas okupi, na primer, pa da vam nešto pokazuje, da vam govori? Znate kako, nije on voleo, on je, ja znam, ja sam s Giškom... Ili da rešava vaše razmirice. Sad ću da vam kažem, ja sam s Giškom jedno večer bio, otišli smo u jedan noćni klub, gde su držali klub Šljuka i ekipa. I on je, mi smo se skupljali često. I Giška je bio za to da se svi krajevi ujedine. Da mi, Beograđani, budemo jaki. Da svi pravimo pare, da se družimo. Imao je jako lepe ideje. To je njegova ideja. Čak šta jedno večer meni kaže, sedi, koliko je on bio hrabar. Sedi u kola, on je tad vozio tog Mercedesa nekog 560 u to vreme, bio pojam auto i kao idemo, ajde, i mi odemo u jedan noćni klub, da sad ne pominjem gde, i uđem unutra i on je pozvao, ne znam, tamo Šljuku i ekipu, sam, bez ničega, a u to vreme je baš bila frka, između nas i Zvezdaraca. Sam bio solista, ja nisam voleo da se skupljam s njima, da idem da se slikam, da gluposti, šta znam, to je meni malo ružno i ne znam, moja bivša devojka s kojom sam dugo godina bio i živeo sam sa njom u njenom stanu u Rozvetovoj ulici, ona je sa Šljukom išla u školu i ja sam sa Šljukom stvarno bio dobar i dolazio mi u braću Jerković u kuću i tako. Ne sa Šljukom, nego uopće s tom ekipom celom sam bio dobar. Sa Divcom, Divac je bio i u CZ-u sa mnom. I sva ostala ekipa. Nisam bio od tih koji su, na primer, bili, išli da se slikaju kod Šljukinog Porschea. Mislim,
gluposti. Za mene je to... To je onaj snimak koji smo videli kada je Banović i Žučak, oni da, su da, da. Bili glavni. Nije samo Banović, da, dobro, da. Ima, bilo je više, snimaka, više, da. Da. Ima je bio novinar, znači ti nisi kolima. Bio na tom, ne, na tom nisam, snimku? Ne, nisam, nit bi pristao nikad u životu. Znači, da sam bio i 10 godina mlađi, ne bi pristao nikao klinac. Jesu te zvali? Ne. Nisam, te kako, ja sam, moj brat, ja i dosta nas, mi smo bili solisti. Ja se nisam okupljao sa Voždovčanima, nisam predvodio nikog, nisam nikom ništa naređivo, jednostavno smo bili dobri, respektovao sam ih, respektovali su me. Znači, ja sam u taj lub ulazio kad su oni držali taj lub, ja sam izašao iz zatvora, čuo sam da neko nešto ima protiv mene, ja sam otišao dole, raspravio sam i šta znam. Jedino sa kime sam ostao dobar, to je taj Mija Baškalović, njega sam nešto relativno skoro video, jer se mi znamo kao deca. Nisam mnoge mirisao odatle, šta znam. Da se vratimo na Gišku, on je hteo da pomiri, jel tako? Tako je. On je hteo da ujedini sve nas, ono. I on je pozvao Šljuku? Šta je ono? Mi smo išli tamo na taj razgovor, on je razgovarao s njima i već je ponovo počeo rat, garda, on je bio opšten na time. Ja sam juče razgovarao s jednom prijateljicom koja mi priča da je on otišao ne znam gde beše, u kom mesto Americi, uglavnom kod neke njegove bivše ljubavi, brat Jerković je otišao kod nje i pre nego što je poginuo i od te njegove bivše devojke, muž mu kaže, daj bre, Đorđe, ostani ovde, šta ćeš u Beogradu, snaći ćemo se za stan i za sve, pošto on ima američki pasoš. Šta ćeš tamo da pogineš? Ne, on je došao s namerom. Ovde kaže, bolje da mi, kao što je izjavio, da mi prospu mozak tamo, nego da na asfaltu Beogradskom i otišao je, poginuo je. Mada nije trebao tako, ali sad ja neću da pametam i da pričam mnogo o tome. To je bila njegova odluka. Da li on pokušao da vodi još nekog u rat odavde? Pa ne, pa dobro, bilo je dosta ljudi sa njim, ali... Ti nisi išao, jel tako? Ja sam bio u zatvoru, bio sam tu na početku formiranja garde i šta znam, to je prvo sve bilo tajno, i, jer naravno da je vlast bila protiv toga i šta znam, e onda već... Da, pre toga je bio 9. mart, jel tako? Da, jeste, da. Kada je Giška i Knele... Pored nisam Vuka Draškovića su stajali. Jeste, da. Ja sam bio u CZ-u tada, pratio sam po novinama nešto. Svi smo bili dobri sa tim Vukom Draškovićem. I šta znam, i svi smo nastradali pored njega. Taj, eto, beli pokojni, on je silne pare se nadavao toj stranci, pomagao i finansirao. I automobile, i da ima i za Vuka auto, i za njegove tamo te zamenike. I na kraju su ga izdali da se dešavalo, ako se sjećaš onoga, da je on prvo izjavio da ne poznaje nikakvog Gišku, nikakvog Belog. Pa na kraju se pojavljaju slike sa Giškom i Belim i šta znam gluposti. Svi smo mi bili sa Vukom Draškovićem dobri, svi smo se viđali sa njime i pravili planove i čak šta više, organizovali glasanje i po zatvorima i svuda kao da on pobedi. Vi ste se borili za njegovu ideju, je li tako? Jeste, tako je, da. Svi smo se slagali s tom nekom njegovom idejom, ali na kraju ispade da je to bilo pogrešno i da je mnogo života je njegova ideja odnela. I to mnogo velikana. Da li misliš da je to bila iskrena ideja njegova ili je samo hteo da vas iskoristi? Pa evo sada se vidi, zadnjih godina se vidi ko je Vuk Drašković. Mislim, za mene nije vredan pomena. Jer su mnogo veliki ljudi zbog njega i zbog lično njega i njegovih ideja poginuli. Da bi on na kraju izjavio kako te ljude ne poznaje. Držao je govore na sahranama, uzimo je novac od njih, uzimo je automobile od njih i ostale stvari, da ne pričam. Na kraju se dešava to što se dešava.
A da li veruješ u verziju prave smrti Giške na ratištu? Da je on u stvari poginuo u borbi? Da. Verujem i... Ma to svi znaju. Mislim... Neki govore da je upucan s leđa i tako dalje. Da je upucan s leđa, jeste upucan, ne. Ja sam te razumeo da misliš da nije ona priča kao što je bila za Arkana, da je živ još uvijek. Znam, da, Giška je ubijen s leđa i to je ubijen, izdat je ubijen od nekog koji je bio na našoj strani. On je naravno da je uvijek išao prvi. Sad, ne mogu da se sjetim dobro priče, taj Milovan Mičković koji je njemu neki rođak, on ga i nosio mrtvog, on mi je pričao kako je to bilo. Išao je dal tenk i transporter koji ih je štitio, on je trčao prvi i dešava se da on tu pada ranjen. Upucan s leđa. Mislim, ja mislim da postoje i danas danju slike, jer je on donesen kući u zastavi i ćebetu u svoju kuću kod Milene, majke njegove. Ja isto zovem Milena, jako sam je poštovao, kao i moju majku. Danas danju, evo sada je bilo, kad je bila ta ekshumacija, bila je ta zastava još uvijek slikana, još uvijek je krv na njoj u kojoj je on donet sa ratišta kući. I tačno se videlo se gde mu je ulaza rana, gde je ušao metak, da li je prošao ili nije, ne mogu da se setim dobro, ali uglavnom se zna da je mu je pucano s leđa. Ono što je interesantno vezano isto za Gišku jeste i ono kad je bio teško ranjen, kad je skoro iskrvario na smrt. Jesi ti bio tada ovdje? Ne znam. Kada ima onu prostrelnu ranu pa su mu davali infuzije, kaže da je veliku količinu krvi izgubio. To misliš na što je bilo u hotelu Slavije? Da. Nije, bio sam tu, ali to je sve bilo u nekoj tajnosti rađeno, jer se već saznalo za Giškine ideje i da će Giška napraviti nešto i išli su po svaku cenu da ga ubiju. On je toliko bio jak čovjek da je tu noć, oni su njega tražili, on je se ne znam s kog sprata preko zavese skočio dole i držao se ispod kamiona nekoliko sati, koliko je to bio jak čovjek. Znao je da će da ga ubiju, mogao je da se skloni, imao je taj američki pasoš, mnogi su uticali na njega. On nije želao da ode bilo gde, da ne bude sutra. Nije on bio kompleks, da kažemo sad, šta će neko reći. Nego jednostavno je bio veliki patriota i završio tako kako je završio. Poznate su one tuče koje služba organizovala, da li su tebe zvali? Ne, nisi, ja sam jako mlad, znam za te tuče i znam iz priča šta znam nekih ljudi. Pojavili su se neki snimci, slike i šta znam, video sam, ali nisam, kažem, znam iz priča, na primjer, tuča sa Giškom i sa Mićom Dandarom nekim, on je bio Rom, ali je bio poštovan i cenjen i mnogo jak na ruke. I kažu tuku se oni Giška na fer, kao šta znam, i sad kao aj malo da odmore, znaš, jer tuča već traje, kaže Mića odmara, Giška radi smekove. Tako je bilo, ja mislim, i sa tom tučom koju ti pominješ. Da li je bila ta tuča sa Čentom? Jeste, bila je, sigurno je bila. Sad, kako je isplovio snima, ko je snimao, kako je snimao u to vreme, ne znam, nije mi jasno, nisam se raspitivao, kažem ti, slabo zadnje vreme izlazim jer sam, kao što sam ti rekao, već u kućnom zatvoru, tako da ne znam. Ono što smo pomenuli, dakle, da eto i Boris Petkov
došao u Beograd samo da bi prisustvovao Giški na sahrani, je li tako? Tako je, Boris Petkov je tog Gišku, ja sam gledao neke slike kad su oni bili klinci. Ono, ne znam, treninzi na Banjici u trenerkama, gore kod bazena, gde je sad poligon ovaj, za vožnju, ako znaš na koji deo, mislim, gde su sportske one, prostorije, stoni tenis, šta. Oni su tu trenirali, baš su bili mladi, ono, ne znam, po 20 godina. Ovaj, družili su se kao deca, jer kažem, Boric je živeo tu blizu Giške, na Voždovcu. Družili su se, trenirali zajedno. Ja mislim da je Boris otišao u grob i da nikad Gišku nije preželio. Inače, za organizaciju ubistva Borisa vezuje se i Šljuka. Oni su bili u svađi, je li tako? Ne, ja sam bio prisutan, sad ću da vam kažem. Jedan dan smo mi otišli kod Kosmajica u restoran Lazar gore, Boris Petkov i ja. I tu smo imali sastanak s nekim prijateljem, sedeli smo, jer inače Kosmajac i Boris Petkov su prijatelji od mnogo ranije. I ovaj, umeđu vremenu se pojavljuje Šljuka, Divac, Kiza Džambas i Kipa, šta znam. I tu, ono, Boris Petkov i ja smo otišli, dobijam poziv posle 2-3 dana od istog tog Šljuke. Kaže, brate, hoće me podneš, tad Divac spokojni, kaže, brate, tvoj brate da ti pokloni nešto, poklonja mi neki Magnum 357. I Boris je imao pištolj u kolima, jer se u to vreme nosilo pištolj kao telefon sad, na primjer. Ovaj, i dobijam od Šljuke poziv kao da upoznam Borisa i njega. I ja to i uradim. Isto, kod Kosmanica u lokalu, oni dođu, upoznaju se s njim. Boris njemu kaže, ja imam pisma neka koja čuvam od pokojnog Lakonjića koji je ubijen u Nani, ovaj, pošto su oni Vanja Živković i Lakonjić su braća neka, imam neka pisma koja čuvam, koje je Laki meni dao u Austriji u zatvoru da ih dam. I tako, da smo se tu upoznali. Međutim, izlazi neki članak u novinama da je Šljuka izjavio kao, ma kakav Boris Petkov, to je jedan običan cinkaraš. I jednom prilikom ja sam otišao, Boris me zvao da odem po njegu Kalođericu, Šljuka je već otvorio onu pumpu gore na Spedarskom putu bio, i ovaj, i Boris je u kolima, ja sam vozio, Boris bio pored mene, vidim Šljuka stoji na, kako je benzinska pumpa, travnjak neki veliki. I ja uđem na pumpu, stanem, izađem iz kola, odem na travu, vidim pištolj tu u travi dole stoji, on s nekim momkom priča nešto, ja, znaš, zdravo, kako si, šta si, ono, rekao, ja to ništa, Boris sam tamo, i on kaže, ne, da pozdravim gospodina, i prilazi, i Boris polazi iz auta, ne, kaže, poštovanje, ovo ono, i tu ispadne priča između njih dvoje, u stvari ispalo da je novinar neki napisao nešto na svoju ideju, na glupost. Kažem, ono, znali su se, Šljuka nije učestvovao uopšte u tome, ja sam sa Šljukom se zadnje vreme ono slabije viđao, slabije družio, i oni su se razišli bili, Šljukina ta ekipa, on je počeo da se bavi nekim drugim poslovima, s nekim drugim ljudima i tako. A inače, dakle, govorimo za Banovića i za Žuću, Banović je bio jedan od tih predvodnika tog slikanja kod Šljukinog auta, tako? Da, pa dobro, i znate kako toga, ne, bilo je njih sa više automobila, ali je novinar taj koji je, kamerman koji je išao s njima, on je, Boki je vozio, imao onu šinu u ruci kad je bio ranjen, ovaj, on je vozio. I tako da je ispao snimak Žuće i šta znam, Banovića. Inače, ih je bilo dosta tu. Ne znam, meni se to nije svidelo nikako, eto, ja javno kažem, šta znam, ima tu i živih ljudi, nije mi se svidelo nikako, Šljuka je mrtav, ali eto.
I Banović, on je ubijen, jel tako, na splavu Lukas? Jeste, da, sa Mijom Maškalovićem, kad je Mrdeljić pucao na njih, to jest Mija je prišao, nešto, koliko ja znam iz priče, prišao je i pitao ga je li oko nekog auta nešto bilo i tu je pucao u njega. Ti si bio tu? Nisam bio tu. Ovaj je držao pištolj ispod stola i kako ga Mija ranio, okrenuo se i krenuli su, ovaj je pucao njih i sad koliko čujem da je ta policija koja je tu stavila Banovića u auto, u onu maricu kako je tad bila ta interventna, da su ga namerno stavili iskrvari sad, koliko je to tačno. A da li je tačno da se zakačili Banović i Kristijan Golubović? Jeste. Pa ne samo Banović i Kristijan Golubović, ne. Pokojni Žuća, i šta znam, Kristijanov otac, mi smo bili komšije tu, brat Ćerković, Kristijan se doselio 80-ih godina. Meni su često posjećivali otac i majka njegove i moje roditelje i mene dok je Kristijan bio u Nemačkoj u zatvoru. Moj brat je bio čak i stariji i pokojni brat su bili gore i Vlada Japanac je bio s mojim bratom stariji u Nemačkoj kad viđali su se gore. Nisu radili ništa, zajedno su se viđali. I kažem, oni su dolazi često ko mene, posjećivali su me, ali ispala je frka između, pošto je Žuća pokojni, je bio veliki alkoholičar. Ispala je neka frka između Kiće, Kristijanovog oca i Žuće. I Kristijan je tu odreagovao, kako je odreagovao, ispala je frka, streli su se na Severnom bulevaru jednom. Da li je to Severni bulevar? Ja mislim da je tu. I pripucali su jedne na drugi i Kristijana tu. Jer je Kristijan bio, ne znam s kim je bio, ne mogu dobro da setim. Njih je bilo više ovih Požarčana, šta će oni tu, ne znam. Uglavnom, pripucali su na Kristijana, Kristijan je valjda uzvratio njima i Kristijan potkači jedan metak. Nije ga uopšte niko ranio, nešto sada da je to, nego ga nešto malo potkačio, dalo kuk ili tako nešto. Pričao sam s Kristijanom o tome, ali nismo nešto u detalji, nego onako, čisto, šta znam. Ja sam s Kristijanom dobar, dobri smo drugari, jer mi smo prvo, on kad se doselio, brat Ćerković, mi smo prvo počeli da se svađamo. Ono, šta ćeš ti ovde sa Zvezdare i šta znam, ono. Nismo se nešto gotivili i onda smo videli da smo isti, u stvari, da, znaš, da imamo iste potencijale, tako da smo krenuli da se družimo i družili smo se i onda, šta znam, ja sam otišao u Kruševac, on je otišao u Niš, u dom, pa kad sam ja izašao, on je, ne znam, viđali smo se i tako da smo inače u jako dobrim odnosima. Jeste išli u neke akcije? Pa jesmo. Ne bi sada pričao o tome, ali bilo je, išli smo i kao deca i šta znam. Bilo je svačega. A ko je bio Sima Mitov? Sima Mitov, da, to sam ti ja rekao. Sima Mitov je bio jedan od... on je bio... Oni Ćente su kumovi. Inače, Sima Mitov je čovek koji je imao mnogo para. Borisa Petkova, zemljak iz detinjstva, jer je Boris Petkov rođen na Vlasini gore. I oni su kao klinci se družili, Sima je došao vremena u Beograd ovde, Boris isto je u Beograd došao da živi, tako da su se oni družili. Sima je čovek koji je imao mnogo para, družio se sa Borisom, družio se sa mojim kumom, pokojnim Šempom i tako, sa mnogo poznatim ljudima se družio. Sima Mitov je, skoro sam mu baš video sina, čujem se često sa njima, oni žive tu gore, gde je Bojan Petrović živeo, ulicu iznad njega gore. On je ubijen isto tako misteriozno, ne znam ni ja, već kako. Da, još uvek se ne zna. Ne zna se, baš sve. Da. Mislim, njegova supruga i sin znaju, koliko ja znam i njihove priče, ali
je to u tajnosti. Čak šta više, jedan policajac kojim sam ja jako dobar, s policijom se ne družim, ali eto, to je čovek kog jako poštujem, on je trenutno na velikoj poziciji, on me za sablju čak i pustio i šta znam, na njegovu odgovornost. Je meni rekao telefonom, kad je to, kad sam ja otišao da izvim saučeći, kad sam čuo da je sin mrtav i šta znam, rekao mi, to će ostati večita tajna kako je sin ubijen i šta je ubijen. Ja, sin je to u sportskom centru Šumice držao je firmu. Ja sam lično bio prisutan kad se novac u džakovima donosio. Čovjek koji je imao mnogo para, koji je bio poštovan i cenjen u ovom gradu i šta znam, e sad, što je malo zaboravljeno nekih ljudi, verovatno zbog toga, pošto je Boris Petkov isto nastradao, pa on je bio mnogo dobar s Borisom, družio se sa njim, isto sa mojim pokojnim kumom Šempom se družio i šta znam, tako da su u neko slično vreme, ono, nastradali i tako. A kada si upoznao Arkana? Ja sam Arkana upoznao, bio sam klinac, izašao sam iz Kruševca, ja sam otišao gore s nekim mojim prijateljom Miletom, smo otišli u Postičanicu kao na sladoled u Vonu i tako sam ga upoznao. Tu smo sedeli i pričali i posle toga sam ga viđao još ne znam koliko puta. Često smo pričali o Borisu Petkovu, on je jako poštovao Borisa Petkova i čak šta više, on je rekao da je jedini ozbiljan i korektan i pošten kriminalac u ovom gradu Boris Petkov. I da mu je jako drago što se Boris Petkov i ja družimo. Čak šta više, ja poznajem jednog od ljudi, družio sam se kao nešto sa njime, Dragan Nikolić Gagi, koji sad leži za ubistvo Arkana, nisam ništa znao da će se desiti, kad Arkan nije mogao da sazna. Kažem ti da Arkana sam upoznao kao dete, ono, dete, klinac od 18-19 godina, kad sam izašao iz Kruševca i viđao sam se posle sa njime i šta znam, kažem, gledao sam neke snimke, on i Boris Petkov, ono, po inostranstvu i tako. A kakav je on bio prema klanovima? Da li je on bio strah i trepet za sve? Pa, s obzirom na finansije njegove, jeste i bio je jako pametan čovek. Znao je kako šta funkcioniše, imao svoje ljude koje su kontrolisali sve ostalo i oko njega. Jedino što je, eto, kažem, ponavljam da mi stvarno nije jasno kako je ubijen, da nije ni saznao da mu se nešto sprema, sedeo tamo opušteno i dešava se to što se dešava. Nismo se družili, nisam bio u toj gardi je bio moj pokojni brat, imam čak i slike tu, šta znam, ali ja sam bio na drugoj strani. Bio sam kod Giške u gardi, nisam bio kod Arkana, ali normalno, respekt, on je stariji od mene, bio i šta znam. Da li si preko njega upoznao Cecu ili si ranije? Ne, ja sam Cecu upoznao, upoznao sam je u Taš klubu. Joj, sad ne mogu tačno setim koje to godine bilo, ona je tada bila sa nije bilo ni u najavi da će biti, ono, Sarkinom, bila je sa Lukićem, onim futbalerom iz Zvezde. Ja sam bio sa Acom Marinčićem, on se družio sa Sinišom Mihajlovićem, to je moj drug iz detinjstva, bili smo i u Domu Hruštucu zajedno, spomenuo sam ti Acu Marinčića, on je ubijen, kako se zove tamo, gde je ubijen, Bađana ulica, Vojvode Milenka, pa sad, on je imao stan odmah do Radmila Bogdanovića, bivšeg nekog ministra. Ja sam sa Acom bio u Taš klubu jedno veče i
tu je bio, ne znam, Siniš Mihajlović, Pančev, Lukić i šta znam, Lukić je doveo, tu bio Cecu i ajde, kao tu je bilo zezanje, nešto malo popili tamo vamo i kao ajde da je učimo da vozi i eto, tu sam ja učestvovao u tome i tako. Posle toga je i nisam ni viđao, ni ono, posle, ne znam, dosta godine ona počela sa Arkanom, pa to bilo u tajnosti, pa isplivalo u javnost, već znaš kako je bilo. A koliko ljudi u beogradskom podzemlju je znalo odmah ko je ubio Arkana? Jeste to znalo? To se znalo odmah. Ja mislim da se znalo odmah sutrada, nema šta. Tu ljudi koji su bili i preživeli, videli su tog što je ubekstvo Gavrića, kako beše Gavrić, videli su ga i znalo se odmah. Znate da su vrlo brzo pohapšeni, svi dobro, Gagi je pobegao za Austriju, gore se nešto krio i šta znam, ali znalo se odmah. A da li se većina radovala ili je većina tugovala? Pa znate kako, da vam kažem, ja mislim da je pokojni Skola Likovo tu, on je najviše učestvovao u tome i verovatno i finansirao i šta znam da se Arkan ubije. Jer u to vreme, ja sam sa Dušanom Spasovićem i sa pokojnim Miletom Lukovićem bio jako dobar. I sećam se kad je to počelo druženje Legija, ja Legiju znam kao klinac preko Kristijana. Kristijan i ja smo izlazili noću po tim diskotekama kao klinci i tako sam ja upoznao Legiju. I kažem ti, ja sam se jednom video gore kod Nade Dimić škole u Zemunu sa Dušanom Spasovićem i on kao čekaj da prvi mobilni telefon, ja mislim da to bila 95. godina, koji sam dobio sam Dušana Spasovića. Ono, 063 kartica, šta znam, u to vreme moglo da se ne... Ono, kao evo ti, izgledi ovako tuče kartice, evo ti. Tadi je, ne znam, bilo oko 500 maraka broj da kupiš. Tad je bio mobtel, nije bio telefon. I kažem, vadi on telefon i kao da zovem komadanta, ono kao Arkana i priča, stvarno sa Arkanom. I znam priču da je bio jako dobar sa Arkanom. Sad, tu je bio Legija, tu je bila ta ekipa. Ne znam, ostalo... Mislim, znam dosta toga, ali... A Koleta, odnosno, Skoleta si upoznao, je li tako? Skoleta znam. Znam ga jako dugo. Sam ga poznavao do njegove smrti jako dugo. Njega su, na tu temu sam, nego mi je malo stao mozak, razmišljamo Zemuncem i to, njega su Zemunci ubili. Baš zbog komadanta. Da, njega je Kalinić ubio. Pa da, i Luković je bio tu u kolima. Da. Da. Jer ja sam par puta bio prisutan za neka ubistva koja sad ne bi pričao, koje su rasvetljene, naravno. Sedeo sam sa Dušanom Spasovićem kad dobija poziv od Mileta Lukovića i kaže kume, umlatio sam ga. To je bila njegova šifra da je obavio to u kojoj dogovor bio. Dušan je bio više za to da sedi kući, kum je voleo akcije i tako da je on sa njima išao tamo te akcije. Počeli smo o Skoletu. Ja Skoleta znam jako dugo, šta znam, čak šta više. Jedan moj prijatelj, dva brata Jovovića, Vanja Jovović, Aleksandar Jovović, sa Saletom Jovovićem sam Jovkitom sam u kontaktu. On je imao konflikt sa Skoletom i Skoleta je bio kao neka veličina. Vanja, brat od tog Jovkita, je isto bio ono jak na ruke, tuko sa svima, šta nam. Mlađi brat taj Jovki, izvadi pištolj, izranjava Skoleta, boga mi, 6 puta. I ne znam, i u stomak, i u kuk beše, i ne znam, baš ga dobro izranjava bio. I tako da, znam, družili smo se i tako, viđali smo se, dok ono,
je tek počinjao da bude taj klan gore, dok nisu počeli ni da zidaju, ni ništa da rade. I onda to oko Arkana, Zemunci nisu praštali nikom. Nisu oni, ja sam bio sa Lukovićem 90. godine, smo bili zajedno u sobi u CZ-u. A 2001. sam bio sa Dušanom Spasovićem kad su iz Pariza deportovani u sobi. Tako da mi je mnogi stvari ispričao, družili smo se, neke poslove smo radili zajedno. Ali bila priča vezana za Skolet i Arkan da se posvađali oko novca od transfera Nikole Lazetića da, u Fenerbahču? Da, jeste. Bila je priča, ali ja mislim da tu nije bio toliko novac u pitanju. Zemuncima nije bio prioritet novac. Nego osveta, jel tako? Da, o novca su imali previše. Osveta, naravno. Kako je bilo kada si upoznao kuma? Pa ništa, oni su tad 90. godine u CZ-u smo bili, on je došao u sobu, oni su tek i stigli bili za Beograd da žive ovde. I bio je za neke automobile i šta znam, sine neke automobile koje su bili pokrali i pali su i šta znam. Ja sam, pre nego što smo bili u CZ u sobi, meni jedan drugar sa Miljakovca priča, dolazili su s nekim jugom, otvarali gepek, nudili robu tad, to je bilo 90. ili 89. Otvarali gepek od juga, nudili su taj kao neku drogu na prodaju, heroin, kao ne znam, bilo je par kila tu gepeku. Oni su bili totalni anonimusi tada. Međutim, vremenom su napredovali. I kažem, Sluković sam bio u sobi, lepo smo se slagali, on je bio komandir u zatvoru nekom, ne mogu da setim tačno koje mesto. Da, on je bio čuvar u zatvoru. Tako je. Ja kažem komandir, čuvar, da. Bio je čuvar, ne mogu da setim tačno mesto koje, i on je sa Dušanom došao ovde, posle su dovukli iz Svet Karanića i tako. Da li si bio u nekim akcijama sa kumom, sa Lukovićem, kad si izašao? Pa znate kako, da, naravno, viđali smo se. Postoje pokojni naš jedan drugar, on je bio Cigančić, Rom, kog smo svi jako voljeli, neki pižon, i oni su ga isto voljeli, Dušan ga je obožavao. I, odlazio sam kod njih. Radili smo, imali smo neke akcije, šta znam, sad pričati o tome, to je sve prošlost, sve iza nas, mislim, ali sam ih poznavao i kažem, kum je bio za sve akcije, šta znam, voleo je da izlazi, da juri devojke, da popije, da ovo, da ono, Dušan nije to voleo, Dušan je više ono kao bio ozbiljan, tero je neku svoju priču, zamero je kumu Miletu što je izlazi noću, što se zezamo, jurcamo kurve i tako, već razumiješ. Šta ste da kažem. Ali je kum tero po svom, živio je takav život i šta znam. I kažem, bili smo tada u CZ-u zajedno i po izlasku smo se viđali milion puta, šta znam. To je bilo ono kad si ti, kad su na tebe pucali, je li tako, u Ruzveltovoj, to je ta situacija, tad si bio u zatvoru, tad ste se upoznali. Da. I onda kad sam izašao 93. Samo odlazio tamo, viđao sam se s njima, jer znate kako se dešava, ja sam bio sa Miletom u sobi, a taj pokojni pižon, što sam rekao, mali Cigančić, mislim, nije uvreda, to je moj drug, ja ga volim do kraja života, čak imam iz njegova slika gore da stoji. On je bio sa Dušanom u sobi. Ja dolazim 2001. u sobu, u CZ, i sad taj komandir koji je za raspored tu, Gari, neki rekao, Gari, ajde vodi me bre, rekao, kod pižona u sobu. A, ne može, kaže on meni, onako malo vučen, ako seljački, ne može, će se boriti za vlast tamo. Ja kažem, što da se borimo, kakvu vlast, je pižan moj drug iz detinjstva.
I tamo ti Dušan Spasić ono. I ja kajem, daj bre, ja sam Duleta dobar da bacim je gore u sobu. I tako da sam bio i tad sa Duletom u sobi. Bili smo, ne znam, neki meseci nešto dana. On je izašao danas, ja sam sutradan izašao. I onda smo se čuli, šta znam, viđali i tako da... Pričao mi je dosta stvari koje nisu sad za javnost. Mislim, to javnost sva zna, ali šta znam, mi smo noćima provodili ono, sedeći pričajući, ono, sednemo ovdje kod mene na krevet ili jako njega i tako, ono, šapućemo, pričamo i tako dalje. Ovaj, za viđanje sa Legijom Čedom Jovanovićem, to se znalo, Dušan. Tad je, sad kad sam bio u CZ-u, prošle godine u novembru, kad je moja bivša supruga ono, gostovala na Happy-u, tu noć sam ja i uhapšen. Ovaj, ja, šta sad te da kažem, ja stavim mozak. Ja. Uglavnom ti si dolazim ja, u zatvor, sa dolazim, Legijom, jel tako? Slušajte, evo, dolazim u zatvor, kaže, gasi svetlo 11, tad se gasilo 10. Tačno kad uga svetlo 10, Dušan Spasović trenerku, patike, ono nešto novije, pošto preko dana nosi nešto ono, šta znam, i obuče trenerku i patike i tu šetka kod vrata. I negde oko pola 11, 11, svako veče, tako reći, Spasoviću komandir dolazi, ono, pošto su metalna vrata, ali gore iznad su kao mreže neke. Koje gledaju na hodnik. Spasoviću, i on kao, da, ajde, kao, on otvori vrata, odvede ga i on, na primjer, dolazi, vraća se i ono donosi, na primjer, kad dođe Čeda, donese Malboro i on baca Malboro, kao postoji Čeda meni, pošto je on tada palio HB, one cigarete su bile neke žuto-bele. Da, žuto-bele. Kad dođe Legija, on donese Davidov, kao baci mi ono, kao, Bog za Davidova, kao, postoji Legija. Ono, zezanje i tako. Da li ti govorio o Čedi Ivanoviću? Na osnovu čega se oni znaju i tako dalje? Pa da, on se jako brinuo. Tad je bila ono frka oko Đinđića i Koštunice, oko vlasti. Ovo je teo da raspusti vladu, hoće, neće. On komandire hvata po hodniku, komandire šta se dešava. Jer tad su, nije kao sad na kantini uplatiš novine i dobiješ, svaki dan ujutru dobiješ novine. Tad dobiješ tek oko 3-4 popodne. U to vreme, tad 2001. kad smo mi bili. I on dok ne dobije novine, on je sav, ko na iglama, nervozan, okreće se, prevrće se, šta će biti sa vlasti. Hoće raspustiti vladu ili neće, ko će biti premijer, ko predsjednik, da li će se promeniti ili neće, da li će doći neko treći i tako da je bio u velikoj frci zbog toga. Sad pozdina priče se zna. Mislim, da ne pričam, on je meni sve pričao i šta znam i o tim otmicama i šta i... Te otmice su postale već legendarne. Da, zna to se već... sve se zna, nema šta, sve se zna. Sad, da ne pričam šta smo oni ja više pričali, uglavnom pričao mi je, od mene nije imao tajni, jer mi je toliko verovao. Ja sam odlazio u kuću, oni kad su Šilerovu počeli da zidaju, ja sam odlazio tamo, na primjer, bilo je Dušanova kuća, Kumova kuća i kao gostinjska kuća. I mi dolazimo tamo i sad zida se ta jedna od te tri kuće, ja mislim da je Kumova kuća. I tada je bio neki Rile, dečko iz Batenice, s njim u ekipi. I mi dolazimo na plac samo, zida se to već, ono, završava se, šta znam, ta jedna kuća i kaže, kum, ruši ovo. Znaš, oni već završili kuću, skoro 90% gotovo. Ruši, kaže ovo. Ma šta, ma, kaže, ruši, bre, nismo se tako dogovorili, ruši i ponovo. Jer oni sad radili ono napet čelik, pa se puni beton, ta kuća nije tako uređena. Ovaj, zato su je teško i srušili, jer je rađena. Tako da, ne može tek tako da im se, znaš, bilo šta navodi. A da li posle, dakle, kada je taj zemunski klan ojačao, da li su oni pokušali možda da preuzmu Voždovac? Ne, nisu. Oni su čak imali neke izdeljene stanove tu po Voždovcu. Ovaj,
nisu. Ta ekipa koja je bila Zemunaca, tad je bila ta kao prevlast prodaje droge, ko će kako da radi. Oni su tamo po Zemunu hapsili ljude, ko, radi, ko ne, ne kupuje od njih. Pa su, ne znam, vodili u groblje, ako znaš iz priča, tukli ljude, lomili im ruke, noge, vezali, vezivali ih po podrumima i šta znam. Nikad, nikad, na primjer, ja sam u to vreme radio, nikad nisam imao problem, čak šta više, ja sam tako to na više, uzimao sam od Dušane i od kuma, nikad nikakav problem nisam ja imao sa njima, oni su mene jako poštovali, čak šta više, kaže, mi kad smo došli u Beograd, mi smo čuli za tu braću Brankovića, imali smo želju da vas upoznamo i tako, eto, desilo se to da sam ja upao sa kumom u sobu, da kum njemu posle kad su izašli pričao, ja izašao iz Zabelje 93. onda smo se videli i oni su već počeli da finansijski ojačavaju i tamo 95. ja mislim da su počeli da zidaju te kuće u Šilerovoj. Ja sam i posle odlazio, pa 2001. sam otišao jednom, bio moj drugar neki iz Zemun Polja, imao je problem sa Simovićima, oni su, ne znam, pripucali njega, pa ga ranio u Butinu, taj Simović, i ja sam otišao da pričam sa Duletom, da se to izladi situacija ta, da se ne poubijaju bez veze. Tako da... A šta je bilo kad si izašao iz zatvora? Dakle, 93. ti izlaziš iz zatvora i onda počinješ da radiš ovaj posao sa dilovanjem, je li tako? Pa nisam sa dilovanjem, znaš kako? Više sam počeo mlad, mlad, lud, hrabar, jak, šta znam, znaš, imao sam jedno 25 kila više, što pričaju ljudi u to vreme, kaže, najlepše građan čovek u zatvoru, ja sam po dva put dnevno trenirao, šta znam, mlad bio, vodio računa, još sam kao malo, jedno vreme sam imao sam u glavi problema, šta li će biti s ovime što sam ranjen, otvaran sam tu i šta znam. I tako, da sam izašao i prvo vreme sam, mafio po Voždovcu tu, išao, stare dugove neke rešavao, neki koji su mi se zamerili, polupao im glave i tako, eto. A kako je bila situacija ako neko želi da ti uđe u teritoriju? Kako si to rešavao? Bilo neke situacija da ima neko tu u kraju, na primjer, da počne da radi na tvom terenu i da onda mora da rešava? Ne, nije tad bilo problema, oko toga nije bilo problema. Veruj mi da su mog brata pokojnog i mene zaobilazili, ili mog starijeg brata. Moj stariji brat, on je slučajno zaglavio za ubistvo u Valjevo, tad kad su moj brat i ja bili u Kruševcu. I onda je vremenom počeo i šta znam, on je osuđivan 2-3 puta kao maloletnik i posle, ali on je jako opasan tip i verujem mi da su, nije sad što pričamo o sebi i svojoj braći, zabilazili su nas, verujem mi, u širokom krugu. A da li se dešavalo, ipak bila jedna situacija gde se pisalo da si ti imao ovde obračun sa nekim, pa je on pobegao, pa nije smeo da dolazi neko vreme, pa te kontaktirao. Misliš ovde u kraju, ovde? Da. Pa da, imao sam ja ovde problem s nekim čovekom, mislim da je on izašao iz Mitrovice, bio i Mitrovice izašao je. Ispao je problem, on je uvukao još jednom momka u to, tu dečkiće iz kraja kog sam ja gotivio, pripucuje na mene, prvi, ja sam iz moje ulice, pošto je tri dela ima ove Varvarinske ulice, i ja sam iz moje ulice izašao sam sa Skoletom u kolima i krenuo sam u drugi deo, tu je bio neki autobus sa desne strane, bam, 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 na mene neko puca, ja se izvučem iz auta i tako. I ranim ga tu. Taj drugi momak što je bio, on je jedan dečko pobegao iz Beograda. Ja mislim da
šest meseci, godinu dana nije bio u Beogradu i posle me zove telefonom, više nije mogao da drži, da se vidimo i šta znam, onda sam se ja vidio s njim. On je mlađi malo od mene tad bio, ali ono, pošten dečkić tu iz kraja, on danas danju živi tu u kraju i tako da... Zvao me da se vidimo, izjedao se, isplako se, razumeš, šta da radim, oprostio sam mu i tako. Dakle, ti nisi od onih koji ne žele da oproste, jel' tako? Pa, mnogima sam u životu oprostio, znaš. Mnogi koji su bili za to i da izgube glavu, sam im praštao i dosta sam ljudi u životu urgirao da ne budu uskinuti sa liste i tako. Pamtim neke reči, eto tog Borisa Petkova, jer smo se stvarno mnogo družili, pamtim te njegove reči, kaže, brate, kome god da oprostiš, ako ti se nešto zameri malo više i šta znam, sutra će da se, sad izvinim na izrazu, okuraži i pucat će ti u leđa. Ili će ti se uneti u lice i stavit će ti pištolj na čelo, razumeš? Znači, to treba odmah sasjeći u korenu i to je to. Razumeš? A Milan Gulan je isto bio u tvom kraju, jel' tako? Milan Gulan je venčani kum mog brata starijeg. On se zakačio sa Džambom, jel' tako? Jeste, to je bilo tamo 80-ih godina. U Topčevskoj noći se zakačili Asim Čušević i bio sa Milanom Gulanom i pripucali su jedan na drugog. Ja mislim, ne mogu da se seti, ja mislim da je tada ranjen ovaj Džamba pokojni, da ga je Gulan ranio. Jer taj Asim Čušević je sa Voždovca opasan tip, razumeš ono, ali je se povukao pod svega toga i otišao da živi normalan život. A Gulan je, eto, nastradao od supruge svoje. Dakle, Milan Gulan je bio tu s tobom u kraju, jel' tako? Kako se to desilo da on nastradao? Rekao sam već da, dok smo pričali, da je Gulan Milan bio venčani kum mom bratu, starijem. On je, kažem ti, imao tu frku sa Isolerom Džambom u Topčevskoj noći, to bila je ta pucnjava između njih, to je tad u to vreme. Ja mislim da je jedina pucnjava bila to što je Boris Petkov u nekoj diskoteci tamo pripucao neki i slučajno neko devojku potkačio u vrat i Gulan Milan. I ono, Giška sa Rankom, kad ga je upucao, Ranka Rubežić je ga upucao grudi, kad ga stavio na prugu i tako. I kažem ti, Gulan je izašao iz zatvora, dolazio je tu u Luv, on je ipak ono stariji malo od nas. On je počeo se družiti sa mojim pokojnim bratom prvo, mlađim pokojnim mojim bratom. Pa je onda starijih brata nešto hapsila, bila policija za drogu u to vreme i neki poštar koji je radio kao poštar je valjda uhapšen i rekao je da je moj brat kao njemu prodao to što su mu našli danas, a on je kao rekao da je juče kupio od Saše i pokojni Gulan Milan i pokojni moj brat Ruki odu i uhvate tog dečka, odvedu ga na njivu dole u braći Jerković. Povede moj brat njegovu tadašnju devojku Andrijanu koji je otišao u grob i voleo kao Boga. Ona je pobegla za Švajcarsku pa za Ameriku, ne znam. Imala je neki problema ovdje dok je on bio u zatvoru. I da gledaju kako prolaze cinkeroši. Skinuli su ga golog, uzeli su bez opalice, vezali su ga i tukli su ga do iznemoglosti. I
kod Gorana je vladalo to pravilo. On je ipak ono stariji kov, šta znam, i poštovali su ga ovi stariji svi, šta znam, počeo od tog Giške, na primer, Giška ga je stvarno poštovao, znajući njegova dela, znajući kakvog je karaktera i šta znam. Imao je malu devojčicu, ćerkicu, taj dan kada je njega žena ubila, on je živeo tu u pive Karamatijević, to ti je brać Jerković, pa jedna ulica, iz brać Jerković odmah, čim skrenaš, broj jedan je odmah s desne strane tu živeo, i kažem, ubila ga je žena, meni je to javljeno, ja sam otišao tamo, majka, on je živeo sa majkom, i sa ćerkom, suprugom, ja odem tamo, uzim malo Sašku u ruke, ona je sad velika, skoro sam je upoznao pre možda godinu i po dve, posle toliko godina. Tu je moj drug Neša Zlatar sa Vojde Stepe, on mi joj kaže, ajde tu poznam se jednu devojku, sam ono, ona već devojka kao moja, ona starija od moje bratanice, od mog brata ćerka, 93. I on je u kući tu već bila neka frka svađa među njih, on je njoj poklonio pištolj Walter PPK, čuveni onaj James Bonda pištolj, i bila je svađa među njih, on je njoj sve uzeo, učio je da puca, šta znam, ona je bila dosta mlađa od njega, on je valjda, koliko sam ja čuo iz priče, seo je, bio je nešto kod doktora, kod urologa, seo je da jede, ona je posle svađe tu noć s njima, dete tu, malo, da li je Saška imala dve ili tri godine, slagaću te. Ja mislim da je imala dve godine. Da sam taj dan kasnio, taj dan, mislim, pre toga nešto kratko je bio rođendan, kasnio sam bio na rođendan, on me zvao, ljutio se na mene, ono. I ona je uzela pištolj, prišla mu i pucala mu je u grudi. I on je pao dole, njoj je zaglavio pištolj na prvom metku i on je rekao, Dena, šta radiš, ovo ubi me. I ona je ono, mučila se da odglavi pištolj, znaš ti koja je to psiha i odglavila je pištolj i ispraznila je pištolj njega, razumiš? I ja odlazim tamo, javlja mi se to, odlazim tamo, uzimam dete, pošto su uglavno roditelji bili razvedeni, otac mi je bio na Miljakovcu sa drugom ženom i sestru imao tamo. I uzimam Sašku malo ruke, ono dete, a gledam njene oči kao Gulanove oči. Iste, onako plave okice. I ona mi viče, tata pao, tata pao. Meni suze krenu. Ja stavim u kolo, odvezem kod oca, ipak tu policija uviđa i znaš već kako ide. Društvo se već počelo skuplja. I kažem ti, devojku upoznajem, pre možda dve godine me upoznajem, taj moj drug Neša Zlatar. Saznajem da je ja i onda pričam, mislim ona zna priču, oni su taj stan prodali, ona živi sa majkom tu negdje, možda će tako. To ogulano što si me pitao sad, ako te još nešto interesuje. Pa, ajde da pređemo na tvog kuma, jel tako? Upoznao si i momke iz Požarevce, jel tako? Tako je. Jedan od njih je Zoran Petrović Šempa, jel tako? Tvoj Zoran kum. Petrović Šempa, on je moj venčani kum iz prethodnog braka, iz mog prvog braka. On mi je bio venčani kum na svadbi, upoznali smo se, družili smo se i šta znam, onda sam ga ja pozvao za kuma, jer smo bili jako bliski. I družili smo se, bilo je tih problema što je imao pre nego što je to počelo, što ga je Čume ubio tamo u Surčinu. I u Kotobanji, tako? Ne, nije u Kotobanji, to je bilo u Surčini, u Surčinu. On je bio sa bratom, ja sam njemu u to vrijeme kupio je nekog Audija kabrioleta, to je bila 90... On je ubijen 13. marta, 98. 96. 6. ja sam držao kafić Ariju kod koktela Srbije tada.
I ja kupim sivog Audija kabrioleta, novog, ta 96. godište. Imao sam Mercedes nekog sada četvorku, 95. I on daj za brata, daj, neko evo. I ja mu dam za neke jeftine pare, kumbi, naravno. I doteraju meni momci taj dan, on je vozio džipa Land Rovera Discoverya i doteraju meni momci Audija tu ispred zgrade i dolazi on, bušna guma na džipu tu ispred moje zgrade. Ja, kume, pomaga i ovo ono. I ja rekao, daj skida, eto skida, idemo tu gore u vulkanizer. Otvaram je Audio, brate, šta je ovo? Ja kažem, naručio sam, daj za mene, molim te, ja mu dam, ajde. I kažem ti, on je došao da završi papire u Beograd za taj auto. Umeđu vremena je kupio neku Mercedes kabrioleta 129-ku, njegov brat Boban, imam to sliku, pokazat ću ti brata njegov rođenog i njega vidit će baš koliko liče. I on je otišao tamo u Surčinu, u nekoj ulici je on, to je bio noć, tu je bio neki momak sa njim. Prišli su mu sa obe strane, taj Jaguar iz kog je kod mog kafića ubijen Lejnović, zamjenik Iškine, komandant onaj, isti taj Jaguar, staje i s druge strane staje drugi auto i kao šta ćeš ti, kao prvo ovde, a on kao šta ti, a imao je pištolj tu za, između Butina, vozio C klasu na CS-a od brata Bobana tog njegov. I oni su pripucali sa obe strane, iz oba auta na njega, tog dečka što je bio s tim u kolima, su izranjavali, ne znam, u ruke, u nogu, u drugu, ne znam, ja dosta metak je primio, a Šempe samo jedan dobio u glavu. I onako, valjda, kako je ranjen, on je samo pricao gas i auto je sleteo dole i tu neki parkiran automobile se izlupo i šta znam. Inače, imao problema sa njima, kažem... To su braća Fiškali, je li tako? Da, on je, znaš kako, Šempo je gore u Požarevcu važio za jednog, ja sam preko Šempe upoznao i Marka Miloševića, na primer, Miru Marković, znaš, i tako tu ekipu Vladu Trefa, ja dođem gore u taj kafe Rolex gde je bio, on kao, ajmo, brat, idemo, je spavao sam kod njega u kući tamo i šta znam, on je živeo s majkom, i mi odemo tamo, ono, haos u tom kafiću, kažem ti, Marko Milošević dolazi, Pajera, vozi tablice Pajeru, izlazi, devojku, drži za ruku, drži hekler, ono, znaš, ulazi u Rolex tamo, kafić, tu mu je mama, tu mu je sestra, tu Vlada Tref, ekipa, razumeš, i nije bio dobar sa Fiškalima. Fiškali su tu pravili spletke. On je jednom od mene uzeo neku Alfu, ostavio njegov auto ovde i krenuo za Požarevac. I zove mene s naplatne rampe i kaže, brate, sad me sačekali ovde Cuner i ne znam koliko još ljudi, kao, znaš, i kao, skrenuli mi pažnju, ono. Ali on je bio takav, bio je jako hrabar i nije davao na sebe, znaš. I dešava se to što se dešava. Dosta stvari nisam znao, koje znam ne bi da pričam, jer sad će krenuti to suđenje za Šempu ovom. U Čumetu znaće se sve, izaće sve na videlo, zato ne bi da pričam o tome kako je bilo i šta je bilo. Rekao sam ti te detalje, razumeš. Šempa je izgubio oko, a mnogi tvrde nakon konflikta sa Bambalićima, u stvari istina je drugačija, je li tako? Da, nažalost. Kažem, oni jasno se tu u braći Jerković nešto malo sporečkali. Potukli smo se. Sad, neki kažu da sam ga udario pištoljem u oko, neki kažu da... Pokazat ću ti sliku, posle imam u telefonu sliku. Mislim, ja njegovu sliku danas danju novčaniku nosim. Meni je jako žao što se to tako desilo sa njim. Ja sam stvarno mnogo voleo, kao i moj brat.
Ne znam, stvarno ne, imao sam prekid filma, tu smo se mi posveđali, on je svratio tu nešto, bio neke priče su se vodile, nismo se posveđali, pobili smo se, sad da sam ga udario pištoljem ili nisam, što bi ja vadio pištolj, ja posle vraćam filmu nazad, nisam imao potrebe, imao sam u farmerkama u oba džepa po one 6.35, one male dva pištolja, što bi vadio ja pištolj, mislim ono, mi smo kumovi, i da smo se pobili i da je on mene tukao ili ja njega, to bi sve se zgladilo i ovaj, međutim, dešava se to da eto, to je među nas, njemu Marko Milošić sređe operaciju u Rusiji za to oko, je malo izgubio vid na to oko, on je išao na operaciju u Rusiju, tamo vamo, i dešava se da ga ranjava neki klinac od fiškala tamo u tom tržnom centru u Požarevcu. Meni javljaju odmah, mi nismo pričali, jer je kratko vreme prošlo od naše svađe. Ja sedam u kola, odlazim za Požarevac, pravo kod njega u bolnicu, znaš, da vidim šta je i da se to reši. Zna. I ovaj, tako da smo razgovarali, ali ostane na tome kao rešit ćemo kad se ono poravi, znaš. Bio je onako malo teže ranjen, ali je bio svestan i šta znam. I onda sam jednom prilikom gore kod tog kafića, koji je, pizzerije, koji je Giška držao bambu se zvala, ovaj, jedno večer sam došao, parkirao sam kola i izlazim onako, idem peške i vidim golf. Teg je boje trojka, izlazi neko do zdole iz te pizzerije, ulazi u golfa, i kako sam ja onako išao, staje golf i u suzač moj kum gleda i sad je rekao, znaš, otko znam kako će da reaguje, međutim, krenuoš i odošli. Tako da, onda su ga vrlo brzo, to kažem ti, ubili, nismo se pomirili, jako mi je žao, ja sam, išao sam i na groblje kod njega kad god sam stigao i posjećivao sam i brata njegovog, imam i slike sa groblje njegovog i tako, eto. Desilo se to što se desilo. A šta se dešavalo u tom trenutku sa tvojim, najmlađim bratom, s tvojim mlađim bratom Goranom? On je isto bio, jel tako, u zatvoru? On je bio Požarevac u zatvoru sad da. U to vreme, da. I on je izašao iz zatvora? Da. I on je 98. izašao iz zatvora. Da. Ne znam tačno kog oktobra, uglavnom 4 dana posle njegovog izlaska, on je nađen mrtav. On je proveo zadnju noć, jel tako, sa jednom devojkom? Sa tom Suzanom, da. Suzanom Bogdanović. Ja mislim da je Bogdanović. Ona je živjela tu blizu Marinkove bare, kako već da kažem. To je pevačica, je li tako? Da, ona je posle pevala, da, ona je kao bila neki fotomodel. Imam ja tu i njenih slika i šta znam, i posveta što je pisala mom bratu pokojnom i gluposti. Ja dolazim bratu na posetu, moj brat kaže, smuvao sam se s nekom Suzanom. Ona je bila sa Šljukom, pa je bila da li sa mnom, pa sa Mijom ili sa Mijom, pa sa mnom. Nije važno. Uglavnom, ona piše pismo mom bratu u zatvor, kao ljubim te, volim te, jedva čekam da dođeš tamo vamo, ono, on je trebao za neki, ne znam, godin dana da izađe, tako nešto. Ovaj, i kaže, Sašu znam iz viđenja, Zorana ne poznajem. Ovaj, u stvari, ona Sašu zna preko mene, ono, ja sam često svraćao kod brata da vidim bratanicu, ona sa mnom u kolima, razumeš? Ovaj, čak šta više, moj brat je gledao i taj film koji smo ona i ja snimali i tako, znaš. Stariji brat, pokojni brat, nije verovao u to, ja kad sam govorio, jer mi smo imali problema velikih zadnjih godina sa policijom. Oni su tražili saradnju od nas, mi nismo hteli. Čak šta više, obilazili su me i u Zabeli dok sam bio to, kad sam klinac baš bio 90. Nudili su ti da sarađuješ? Evo ovako, evo sad ću ti ovako reći, znači,
izvode me, odvode me u upravnu zgradu, dva čoveka, jedan stariji onako čovek, drugi onako srednjih godina, i on meni kaže, sve što je to ponuđeno i šta znam, kaže, ti ako želiš, možeš dana da ideš kući. Evo ti, potpiši mi ovde ovaj papir, neka kao krivična dela, kao da sam uradio, ako ih prevarim, kao da mogu da me kao vrate u zatvor, kao i danas ideš kući da budiš sa svojom devojkom, pa budi jedno mesec, dva, pa se javi da sarađujemo. I ja onako mlad, znaš, kompleks, kao bre, ti normalan bre, o čemu pričaš ti čovječe bre, aj vratite me bre gore bre u sobu. Posljedno sam vremena opet dolazi, kao i se razmišljao ti o ovome, kao znaš. Ja kajem bre čovječe bre, ne želim da pričam s vama bre, nemam šta pričam. I ovaj kao razmisli, kao obići ćemo te. Imao sam milion ponuda u životu tako tih, ovaj, mada se razne priče pričaju i šta znam, ne znam. Ja na optužnici, mojim optužnicama, gde god sam kada odgovarao, nikad mi niko nije bio na optužnici, uvek sam sam u krivičnom delu i šta znam. Sad to što je moja supruga, bivša supruga, bila gost u emisiji u nekom realitiju tamo i... Da, to ćemo posle, da. Da. A možemo se vratimo samo na brata. Da, da, da. Da li su i njega pokušali da zavrbuje? Koga? Gorana. Pa Goran je izgubio glavu tako. Goran je glavu izgubio baš tako. Jer Suzana sarađivala je bila, sa službom. Suzana je bila u vezi sa nekim iz službe. Sad povezat ću ti, na primjer, neke stvari, bit će ti jako jasni i ljudi koji budu gledali, bit će mi jako jasni. Ljudi koji su mene upucali u Rozetovoj ulici su smenjeni, neki otišu u Vranje, neki u ništa, znam. Sve su, ne znam, Troboširjak, Nebojša, Miškov, Slobodan, svi imaju srpska prezimena. I oni su bili u zavadi sa mojim bratom. Moj brat dobije 5 godina zatvora na pravdi Boga, krivično delo koje su radili Knele, Žuće i Mija, ovaj, pljačku neku, oni stavljaju mom bratu na teret, njega je Kneleta hapsa zajedno, Kneleta vadi Radojica Nikčević, burazir moj ostaje, dobija 5 godina, najavljeno mu je 5 godina. Oni su moju majku zvali, pitali je kao, hoće da sarađuješ s nama, kao da nam daš, prosto su nam u kuću dolazili i čak šta kumovali smo jedni drugima, ti momci iz Niša, s kojima smo počeli da radimo. Oni su čuli te priče, da, znaš, da su oni mnogo jaki u Nišu gore, da šta znam, to 4. odeljenje i moje majke su to ponudili, moje majke im kaže, što pričate sa mnom, ja te ljude znam, dolaze u kuću, oni su uvek fini, pristojni, ne prave ništa predavno, pričate sa Goranom, jer ono, moja majka kad u to vreme kad nas kukap se ona po 10 puta dnevno dolazi u policiju, šta, i oni kao, pa mi ste pričali s Goranom, kao Goran je odbio, kao, da samo znate, Goran će dobiti 5 godina. I stvarno, moj brat bude osuđen za to krivično delo koje nije uradio, što Borivoje Borović kaže, meni pre jedno par godina, kaže, Zorane, jedini moj neuspeh u životu je tvoj brat Goran. Nisam uspeo da ga odbranim. Taj sudija Ivica Matić, on je osudio moj brata na 5 godina i dao je ostavku i tad u toj reviji 92 izlazi, imam taj isječak negde, da li mi je kod majke iz novine, neću da sudim, neću više da sudim po direktivi. I moja majka ga sreće u CZ, on postaje advokat. I kao da vam pomognem, ne znam kako da vam pomognem. Moji majici priča i moj brat je održao 5 godina, pravdi Boga. Nije ležao za ono što je uradio, nego je ležao nešto što nije uradio. A imali su ga za milion drugih stvari. I on je izašao i posle ponovo, je li tako? Izašao je, su oni njega šetali, pošto je po svi zatvorenom bio u Valjevu, iz Valjeva Zabjelo, iz Zabjele za Niš, iz Niša, ne znam, šetali su ga po kapitom i na kraju bio u Šapcu. I naš jedan, on je imao izvršnu presudu od 2 godine, 2,5 godine,
bio u Šapcu, istražnom zatvoru, nekoliko meseci. I brat, stariji, ja odlazimo po njega. I ovaj, mi znamo da on ima izvršnu presudu tu. I naš prijatelj, neki advokat, je kontaktirao upravnika i rekao mu je, znaš, skloni to sa strane, da ga pustimo, pa nek se juri on s policijom posle. I tako je bilo. I on je izašao, bio je tu nekih 6-7 meseci na slobodi. Interventna brigada koja je bila tad na Voždovcu zadužena za nas, uzimali su silne pare od mog brata starijeg, od mene. Evo, sad mi dođe da im kažem imena, ali neka. Silne pare na kraju su pali i svi su smenjeni, svi su otišli da rade kao prašinari obični, a bili su tad interventna, znaš, ono kao, uzimali su, kad god nas vide, kod mog kuma dođu gore, piju, jedu, moj u stari burazer je uvijek bio galantan, evo ti, ne znam, 200, 300, 500 maraka, ovaj jedan dođe, treba mi 500 maraka, znaš. I oni su na kraju došli, uhapsili mog brata, zvoni mu na vrata, on zna da je čist kod njih, da im je uvijek regularno plaćeno da ga ne diraju, jer nije bilo drugih koje mogu, on javno se šetao. I ovaj, i dolaze i hapse, on im otvori vrata, on je kada na šta vodi, i odvedu ga kod brata starije kući, kao eto, kao uzmi u stvari, da treba pozdraviti se, on i moj brat pita, a na šta on liči, dobre, kao jebi ga, kao moramo, kao znaš, kao nemamo svoju normu, eto. Onda smo imali problema s njima, kažem ti, posle toga, ne znam, neki, ovaj što je u reality, ovom što je policajac što je bio, što je pričao, pa dobio batine posle, ako ti je poznato, Trtica onaj. On je pucao, to bio na mene, ja na njega, on je bio taj aktivan policajac. Ja sam neku, tu neki provimo i ovaj, moj brat poludi, on je jedno večer, ja prolazim džipom tuda, tu je bio neki kafić seta gdje smo mi dolazili. I ja prolazim, vozi sam džipa tog nekog, i prolazim uzbrdo ovako gore i vidim njega stoji tu na parkingu. I ja na kočicu levo i na njega zakočim, parkiram auto i uđem u kafić. I on za mnom dolazi kao s kolegom, molim, a ja namjerno vidim šempa, pokojni moj brat, stariji, ne znam, ekipa cijela sedi za stolom, ja namjerno neću da izazovem incident, znam da će doći za mnom, sedam sam za sto. I evo ih oni ulazi u meni, koji, jel bre, što će ti ovdje? Evo kajem, bre, ajme, majmune, beži bre, nemoj da, i tako. I tu ispadne problem, moj brat, stariji, skoči šta je bilo, tu jedan od naših prijatelja imao pištolj na dozvolu, moj brat skoči da mu uzme pištolj, on kao, nemoj sale, moj Saša uzme tu, bam, bam, dva, tri šamara mu izlupa, naš drug, kao. I ovaj, i tu noć moj brat i Šempa se napiju, i još jedan momak Požavca tu s njima, i on uzme pištolj, puca tu po kafiću, kafić držao naš prijatelj jedan, on se uvredio i zvao, i čak šta više to već kad je ispao problem, tu moj brat skoči na trtu i ja, kam bre, bre, pizdo bre napolje bre, ti meni dovodiš tu kolegu i kao koristiš službu, razumeš, neke privatne svrhe naše. I ovaj, i kažem ti, iskoči taj vlasnik, taj, kad mora da napomenem, Vale, on je držao ta tu setu, i on izbaci ga napolje i kao, daj mi praviš probleme ovdje, razumeš, izađe napolje. I moj brat tu noć napravi problem i bude grešan prema tom Valetu, pucuje po kafiću tu, napio se, zajebao se, ajde nek dođe ovaj, on tu živi odmah 50 metara kafića. I odlazi kući i tu Šempa, pokojni moj kum, spava kod Saše kući i oni, ta ista interventna, upada u kuću kod burazira i nalazi, jer moj brat žive u kući dok nije ozidao tu tih 12 stanova u toj zgradi, jer smo se mi rodili, on je ozidao gore 12 stanova. I ovaj, upada je u tu kuću, potkrivlja gdje on živeo i on, kaže on, ja onako u gaćama strčim dole, skočim s terasa na terasu i odim, a u kotlarnici dole mu stajala nam je to oružje svo. I ovaj, i kaže, bilo me sramota da istrčim na ulicu da bežim,
da pokupim to oružje, da pobegnem, mogu je tu preko, tad je bio, još nije tržni centar, stadion bio, običan teren bio, preko terena i baciš negde u travu oružje i zapališ. Ti isti, ta ista interventna dolazi, hapse ga i ucenjuju to šta znam i tu mi udare kuma tog šempu mog, udari ga neki sleđe pištolje. Ja kad sam ušao u stan, Snaja je bila u Parizu, nalazim ono na parketu, ono, lokve krvi, razumeš tu. Oni su tu, tog momka jednakog Baneta Svoždovca i šempu mog kuma tukli, razumeš šta znam tu. I šempu, ne znam, prebaci za Smederevo, pošto se neku bombu u načelniku milicije neka riba bacila, a rekla da je on dao bombu i tako. I kažete da smo sa tom interventom imali mnogo problema. Plaćali smo ih da nas ne diraju, mislim, ono, oni sede tu u kafiću, ja uđem, primer, dva pištolja, ništa, naš. I onda ne znam šta im je bilo, valjda im bilo malo para, znaš. U to vreme, kad su bile plate po 2, 3, 5 maraka, 10 maraka, da ti njemu daš 200, 300, 500 maraka, pa opet posle 7 dana toliko, znaš. Pa su se navadili i A koje su, da li znaš, koje su okolnosti dovele do smrti tvog brata? Jeste li ikad vi kao porodica dobili taj obdukcijan nalaz? Nikad nismo dobili. Otac je odlazio, majka je odlazila jedno, ja znam, 100 puta je išla. Nikad nismo dobili. Preko neke veze smo kontaktirali čoveka. On nam je rekao da je on pucao zdravlja. Ne mogu da spomenem tog čoveka sada. Da je on pucao zdravlja i da je otrovan. Jeste on trenirao puno, pio je te steroide, šta znam, tu hemiju, čak sam mu ja naručivo neke bijanabole iz Bugarske i šta znam. Oni kažu kao da je od toga, ja mislim da nije od toga. Ta njegova devojka koja je bila s drugaricom tu noć ovde sa njim. Suzana. Da, Suzana. I Suzane drugarice su bile tu noć sa njim ovde. On je otrovan. On je, dečko, bio jako pedantan. On je otrovan. Nađen je mrtav, znači ležao na leđima. Spavao je u šorcu, gore bio go. Ova noga mu je bila leva ili desna, slavište savijena, tako iznesena na nosinima, razumeš. Ja kad sam ušao u stan, stan je razlomljeno, polomljena ormarima vrata, sve živo. Jesu oni našli 100 grama heroina tu, tačno 100 grama heroina zapakovano i neku vagicu, kad su nikog nisu zvali, ni jedan svedok nije bio, niko nije bio pri pretresu, kažu da su našli. Sad ja znam da je moja bivša žena tu noć njemu odnela vagiće, bila sa njim tu. Nađeno je na stolu u stanu, ne znam, nekoliko čaša, bio mu je taj neki drug Aca iz Boleća, pokojni. I šta znam, uglavnom ostaje se njih dve. Komšinica, pokojna, prva vrata do, rekla je ovako, kaže, ja sam videla vrata odškrinuta. Samo sam uvatila za kvaku i zatvorila sam vrata. Znala sam da je Goran izašao. Njih dve su njega taj dan videle da je mrtav. Pobegle su od kuće, iz njegovog stana su otišle i uveče u 7 se vratile, Suzana se vratila i zvala hitnu pomoć i policiju, kad je on već čovek odavno umro. Nego ona je išla, pa se vada posavetovala s kim je trebala i šta znam. Mislim, ja znam sve, samo, eto, čekam moment, ja sam Suzanu od tad, zvao sam je kad je to bilo, kad smo pravili sahranu, da dođe, da pripomogne oko tih stvari, ona nije došla, pa nekako sam ubedio da dođe, bila je tu
I vidio sam i onda se uvatila s nekim iz Novog Pazara tipom, ja kod vulkanizera menjam neko Mercedes, sam menjao gume, a oni dolaze na Pajeru, kupili još 4 nove gume, menjaju i ona sedi u kolima, ne zna da izađe. Mislim, zašto ne izađeš? Ako si čista pred Bogom, pogledaj me u oči. Brata je znam, u njenog brata sam bio kupio nekog Golfa VR6. Pa mu posle, on otišao taj auto za Kladovo, pa je završio ponovo kod njega, viđam ga, ono, dobar je momak, ali on se u to ne meša. I kažem ti, znam provereno da je šurovala sa tim policajcima, jer mene kad su upucali, razumete, u ulici, meni nije upucala policija koja je mene tražila. Mene je upucala policija za privredni kriminal. Koji su bili u državnoj bezbednosti u to vreme i koji su imali problema sa mojim bratom. Moj brat je odvođen često iz stana, tu brat Jerković, dovođen, odvođen, ucenjivan i šta znam. Nikad mi se nije poverio, stalno sam, često sam ga pitao da mi ispriča o čemu se radi, jer sam slutio na to da će se desiti nešto, nije teo nikada da mi ispriča o čemu se radi, rekao je čuće se ono, on je nešto drugo planirao. A to dok je bio u zatvoru, da li si mu ti govorio o Suzani? Ba kako, on donese pismo na poseti, donese pismo njeno i pokazuje, hvali se. I sad sedimo brat, stariji Saša, ja i on tu i sad u to vreme moglo, uneseš ono, šta znam, u kesi na poseti, gurnemo kod Keve u tašnu, limenke piva, ovo ono, on zezna na komandiru sale, kao, komandir je ono, kao boga, neki komandir koji je bio mene komandir, bogo, živeli ono, znaš, sad je već to zaošćen, tad je moglo. Ja ono, da ga mine želja, popije jedno, dva piva i šta znam, nije konzumirao nešto, alkohol, ajde, znaš, kao i ja kad sam u zatvoru, nekad bi, ne znam šta dao da popijem pivo, ali ne pijem alkohol. I kažem ti, on se hvalio s time da je sa njom, ja sam mu govorio, nije teo da me sluša, nisam se ni nadao da je ona, ja sam čuo da ona živi s nekim policajcem, ja sam mislio s nekim prašinarom ili nekim interventnim ili tako nešto. Neki prijatelj mi je ispričao, živi s policajcima, nisam mogu da verujem da je u stvari i ta veza je pukla posle bratove smrti, je pukla. Uvatila se s nekim Novopazarcem, mislim da se udala, ne znam, slagaćete. A kad si ti posle toga ponovo završio iza rešetak, nakon smrti brate? Moj brat stariji je tad bio u zatvoru, on je tada uhapšen za pola kila. Pa je oslobođen, nešto mu kao pola kila heroina u kolima. Pa je oslobođen. 27. je sahrana bila oktobra bratu, a 30. je, čak nisu htjeli da ga dovedu na sahranu. Upravnik odobrio, nudili se komandiri koji će da ga vode, koje mi poznajemo, razumeš, kaže, mi Saletu verujemo. Mog brata stvarno mnogo ljudi poštuje, jer je takav. Ne znam, uglavnom ga mnogo ljudi poštuje stvarno i ono, nije sad ono šta znam, neki život vodio ludački, nego je gledao više porodice i šta znam. I nudili su da ga dovede, nisu ga doveli, 27. je sahrana bila, 30. je on dobio oslobađajuću presudu, njega je šera tad sudio, ovaj advokat. I oslobođen je. A ja sam posle toga u zatvor otišao, znaš kako, mene je već tražila policija, kad smo mi organizovali sahranu odavde, iz ovog stana smo organizovali sahranu, ja sam jurčao to da ono, kupim sve najbolje, nisam mogao da nađem grobno mesto na centralnom groblju, mene je već interventna tražila. I došli su tu i rekli su mi ovako, slušaj, aj nećemo ti diramo do 40 dana, posle 40 dana ćemo da imamo problem. I ja tad onako ludilo, ma ne znam gde sam, šta, izgubio brata, stvarno, to mi je jako teško palo. I 40 dana, neki snijeg, sveće se počeo da pada, ja u auto, u brat Čerković, tu odem u belu medicinu, zamene mi gume,
I odem na dedinje gore kod pokojne svastike od moje bivše žene sestra i tu sam jedno vreme boravio. I to se zaboravilo. I posle 99. posle bombardovanja sam, da, ja sam 99. pao za otmicu. Nas nekoliko je palo za otmicu, bračnog para nekog. Još uvijek je bilo bombardovanje. I pali smo za nas četvoro za otmicu bračnog para, taj nas prevario za neke pare. Na kraju, dok sam ja bio u zatvoru, prevario i moju ženu za auto, bivšu moju ženu za auto i tako. I taj čovjek je nestao, ne znam ni da li je živ, ni šta je. I bio sam tada u zatvoru, dobio sam godinu dana, sudio nas je taj Marko Kljajević koji je sudio Zemunski klan, onda je s tog našeg predmeta prešao i sudio druge. Ja sam dobio godinu dana tu za to. Gde si proveo ti godinu dana? Bio sam u CZ-u par meseci i onda sam ostalo odležao u Zabeli. Došao sam, doveli su me, uhapsili su me sada, primer, bio sam u 29. do kasno u noć, ujutru u 5:30 su nas povezli za Požarevac, ovih 29. Znam da je bilo ono rano jutro, mart mesec, ja dolazim u Zabelu, vode me u karantin, skapije pravo. Bio sam u karantinu do nekih 11:30, 12 i zove me nadzornik karantina, kao Brankoviću, ti moraš u 7. Ja kažem, kakav problem? I odvedu me u 7. Bio sam tu par meseci, taj upravnik koga znam iz CZ-a, bio je načelnik, taj Kovrlija, bio načelnik u bolnici gore straže, svaka petka obilazio, davao mi poste svake nedelje, i odobrio je televizore tada bio. I onda ja preko neke veze, da ne bi tamo trunuo u Sedmaku, pređem u bolnicu. Ono, tu sam bio, imao sam, šta znam, malo više slobode i tako. I onda sam to odležao. Ja ne znam ko je za tako kratku kaznu, ne znam, imao sam možda nekih 7 ili 8 meseci da ležim, odem za Zabelu da ležim. Svi obično leže u CZ-u, u Slobodnjacima ovde, mene su odveli u Zabelu. I tu sam to odležao, to što sam imao. A da li si upoznao Zorana Jotića Jotku? Kako nisam. Upoznao sam ga 93. 94. 93. 94. Bio sam ranjen u ovu nogu i imao sam problema Branu Cerovića, moju majku i mene uhapse policajci 4. odelenja, ja na štakama sam bio i i ja im pobegnem taj dan, da ne dužim priču, uglavnom pobegao sam taj dan i odem, zovem pokojenog Petrović Gorana, da dođe po mene. On je bio, samo da kažemo gledalcima, on je bio blizak, jel tako? On je bio desna ruka i Jotkina. Tako je, da, on i Jotka su, da. I on je došao po mene u Beograd ovde, rekao mi ono kako oni pričaju, kume, evo dolazim, krećem odmah, i on je došao s nekim Mercedesom 129-kom dvosed, a moja bivša supruga trebala krene sa mnom, tad mi je bila kao devojka. Trebala krene sa mnom, mi se nekako smestim u auto za Kruševac, ja sam gore bio, Jotka mi je, i Jotka i Petar su mi sredili kod nekog tipa kog su posle natrljali da se ubije, zbog devojke neke ispod neka frka. Kuća ko u američkim filmovima, znači ono stvarno, dva sprata, ne znam, namještaj, full, dva kupatila, dva WC-a, znači sve. Jotka je držao tada u to vreme jedini bioskop koji je bio u Kruševcu, on je tu držao diskoteku, zatvorio bioskop, otvorio diskoteku.
Tad se Peta muvo, zabavljio sa kumom koja je bila nama venčana kuma na svadbi, moje bivše supruzi meni. Ta Sandra, a njoj je otac bio komandir u domu i matetirao Petu. I Peta je to bio iz Osvete, posle na kraju zavoleo i dobio je dvoje dece sa njom. I ona mi je bila kuma na svadbi, pokazat ću ti slike posle pa ćeš vidjeti. Ona je tada se bila porodila i oni su došli kod nas na svadbu, bili su tu par sati i morali su u kući jer se Sandra bila porodila, dobila je Petina ta supruga, dobili su sina i morali su brže se vrate za Kruševac. Ono, došli da mi ispošte, bio je par sati na svadbi tu, znaš. I Jotku, kažem ti, upoznao sam, Jotka ti je ono, staro kova, hrabar momak, čovek, hrabar koji mnogo para ima i šta znam. On je tu, pored tog bioskopa, bliže drži firmu i šta znam. Nikad nije bio problem. Ja sam, ne znam, ponosam par hiljada maraka sa sobom. Ako mi veruješ da sam se sa više para u džepu vratio od njih, bio sam 3-4 meseca u Kruševcu, bekstvu tamo, vratio sam se više para nego što sam poneo sa sobom. Nisu dozvoljavali ništa. Onda nas Jotka vodi, on je zidao kuću tada tamo u Kruševcu, vodi nas da nam pokazivo mi je tad u to vreme duple zidove, tajne prostorije kako su pravili i kaže, evo vidi gamat. Vidi ko mi radi. I ono stvarno na nekom čivilku od nekog eksera napravljeno, on tek zide u kuću u policijski uniforme. Kaže, vidi gamla, govna, i on pri njima tu šta nam, ono, proziva ih. I otkada je mnogo dobar čovek i eto, nastrado je. Ja znam kad je Arkan došao gore u Kruševa da se mota po Kruševcu nešto, on je ga zvao na piće i rekao mu, slušaj, napusti moj grad. Ovo je moj grad, napusti moj grad. Tako je bilo. A Goran Petrović Peta je nastradao pre... On je izašao iz Mitrovice, da. On je izašao iz Mitrovice i 2015. on je teretani je ubijen, ono, ujutru rano. Nic se zna koga je ubio, nic, šta... Njega su optužili da je reketirao ceo Kruševac. Da, gledaj, ti kažem, ovako, ja kad sam to bio kod njega u Kruševcu, jednom prilikom, on je imao je nekog crvenog pajera, džipa, i imao je tu Mercedes 129, koji meni kaže, e, ajde prebacim auto, aj vozi za mnom, on se u pajera, da ja ti Mercedes za njim. I, između ostalog, mene zaustavlja policija. I on se vraća u rikvec, izlazi za auto i kaže, jeli bre, pizdati, sam ti rekao da me zaustavljaš. Joj, nisam te poznao, Peto, izvini, molim te, ono, i to je, tako ih isprozivao, razumeš, i ja znam da nije smela da im uđe policija u diskoteku. Međutim, za sablju i hapse, čuo sam da su Peti kičmu povredili, posle se čuo s tim telefonom, pa ja sam posle bio u CZ-u, pa se videli, pričao mi, tolika je tortura bila nad njima, valjda iz te mržnje, prema njima, ti policajci, razumeš, su ih toliko žele, evo Jotka je nosto po izolacijama, mator čovek, on je bolestan, on ima dosta godina, on je stalno po tim izolacijama u Zabeli, te sedmak, te izdvajanje, te pentagon, ono, u skeli ovaj zato što je uređen za pojačan nadzor, kao zove se, većim kaznama. Kad god mu nađu telefon, na primjer, meni nađu telefon, mene zatvore u samicu 10-15 dana i puste me. Ne, Jotka mora u izolaciji da bude. I on čovjek ima para, njega finansiraju supruga njegova, on je oženio dosta mlađu ženu, ona je uz njega i šta znam, drugovi ga podržavaju, on treba još malo da izađe. Njemu ističe kazna još nešto malo, razumeš. Ti si rekao i da si upoznao policijskog pukovnika Mileta Novakovića, je li tako? Da, to je davno bilo. To je bilo tamo 1993. ili 1994.
ja dolazim na parking, vozio sam crvenog Porschea 944, 94. kad sam još izabele. I da uđem u parking kod mene, stoje one marice, kao ne, ne može, oni kao sa automatima. I ja vidim brazen moj, gdje to vreme vozio 635 BMW-a. Ja, kako sam, bila je ta Tina sa mnom, pred čije kuće sam ranjen. I ja ono, pogledam, vidim auto na set parkinga poprečeno ovako njegov. I ja ništa, popnem auto, trotoar, onako izađem u šorcu, majice na bretele, onako nabildovan, pun zlata. Izlazi mi devojku za ruku i polako dole, i na ulaz. I na ulazu izlazim, kad? Na mene kao. Kao ličnu kartu, ja ruku u džep, ruke gore, ono, stavim mi resne, traži ličnu kartu, znaš, i tako. I između ostalog, mene hapse, drže me dva dana tamo, nikome iz ćelije nije izveo. Brazera su cimali, šta znam, bili, čak šta više, bio neki majmun sa nam u tu ćeliji, gde ja tek posle saznajem koji je teretio mog brata. I tad sam ja upoznao Mileta Novakovića i tako da... Ne znam, šutno je moju snaju trudno stomak i tako da nismo baš u nekim dobrim odnosima i mnogo mi se ne sviđa njegov stav što priča o Zemuncima da su bili jedne obične pi, da je Čume velikan i tako dalje. Ne znam, šta još da ti kažem o čoveku koji meni nije bitan u životu uopšte. Ne znam, kada ga vidim na televiziji, kada ono pogledam, ja to prebacim i ne mogu da gledam, ja sam ne mogu da gledam. Šta se dešavalo posle? Dakle, da se vratimo, malo preskačemo periode. Nakon smrti tvog brata i nakon odležane kazne za vreme bombardovanja, šta se posle dešavalo? Posle si ponovo završio ovog puta u Sremskoj Mitrovici, jel' tako? A ne, dobro, to je bilo tek 2008. 2008. sam osuđen, pa sam onda i suprugu i mene osude i ja još dovode me iz CZ-a. Supruga moja dolazi od kući i ja ovako kažem sudi, ona čita presudu i suprugi moji daje 6 mjeseci, meni daje 2 godine, ja ovako kažem, molim vas, dajte meni 8 godina, nju oslobodite. Ta neka Višlava Cvetković koja se naljutila što je moja bivša supruga rekla za Šeru nešto, otkazujemo punomoćje, pošto je jako neozbiljena, a Šera je ona s kućnim prijatelji. I ja to posle saznam. Osuđen sam tad 2008. i postaje nam pravosnažna presuda 2010. meni i pokojnoj bivšoj supruzi, nije pokojno, za mene su pokojne sve one. 2010. nam postaje pravosnažna, mi se sklanjamo, iznajmljujemo stan, sklanjamo se, ja sam već bio s Katarinom tada. Znači, pošto se priča, ne znam, po tu u realitiju kad je bila gost... Tvoja bivša supruga je u jednom realitiju, ili tako? Da. Tamo je govorila, između ostalog, gde je zbog tebe završila u zatvoru. Sad ću ja to ti pojasnim. Ja sam s Katarinom, znači, sa Katarinom sam počeo vezu pre nego što je moja žena uhapšena i što sam ja uhapšen. Ja sam kod Katarine u kući živeo 2 godine, sam se krio od policije. To je sadašnja supruga, ali tako? Tako je. S njom imam sina, Luku, dobio sam ga 2013. nekih meseci i po dana pre nego što sam na kraju kod njega stanu i uhapšen i odveden na izdržavanje kazne. Moja bivša supruga nijednom momente nije rekla da sam ja njoj namestio zatvor. Kad pregledaš snimak taj, šta znam, ja ga nisam gledao, ali mi je 100 ljudi pričalo, puštali mi neke delove. Nijednog momenta, čak šta više, u jednom razgovoru, pošto ona i ja ne pričamo. Ja sam uvek za nju tu, uvek ću joj pomoći i kad je nekoj nevolji i već šta, ali
jednostavno ne komuniciramo. Ne znam zašto imala potrebu da priča o takvim stvarima, jer na kraju je dao telegraf ko je preneo njenu izjavu, ona je rekla da će da ih tuži. Kako sam ja njoj namestio zatvor. Ona to nije uopšte izjavila. Znači, kad pogledaš snimak, ispovest Jasmine Branković tamo, nigde nije rekla onda se ja njoj namestio zatvor, nego da igrom slučaja, da je ona pitala sudiju, pa šta biste radili da Zoran ubije nekoga, stavi u orman u stanu, ja ne znam za to, bi me, kaže, da, osudila bi te, na primjer. I ona je meni rekla, kad sam ja to video na internetu, da je Dnevni telegraf ili Nedeljni telegraf, već ko preneo tu vest da sam ja kao namestio ženu u zatvor, ja je zovem i pitam i ona kaže poludela, ja i pošaljem je taj link i ona pročita i zove me i kaže ne mogu da verem, tužiću ih. Znači, uopšte ona to nije izjavila tamo. Ona je rekla da je se završila u zatvoru. Pazi, posle 20 godina našeg života, Zoran je stalno, svake godine bude po 2, 3, 5 meseci, pa možda preskočim neku godinu, u zatvoru nikad nije pala, a bila je sa mnom. Razumeš? Radila je sa mnom zajedno neke stvari. Mi smo, pored toga, kad moram sad da malo duže priču, ona je kao žena, dok je bila sa mnom, bila divna žena, divna majka. Mi imamo sina tog Lazara, on je tu živi, ima 22 godine. Ona je njega gajila, stvarno nema šta. Žena koja je posle zatvora poludela. Da li nju boli to što sam ja s Katarinom dobio sina? Ne znam šta joj je. Uglavnom, žena je poludela. Ona se na kraju smuvala sa nekim tamo kumom mog brata koji mi je dolazio u kuću do juče. Dok sam ja bio u Mitrovici, a meni nije trebalo da dolazi u posetu. I ja sam na kraju izbacio iz stana. Ona hoće stana deli sa mnom. Prvo, stan se ne vodi na mene nego na moju majku. Ona traži svekrvin stan, mislim. A vodiš se od početka braka, se vodiš na makiš tamo gde živi. Druga stvar, zašto ona u toj emisiji nije pričala o njenoj mami, o njenoj porodici? Zašto nije pričala da je mama prodavala drogu, da je danas dan ima suđenje za prodaju droge i da su je našli drogu u kući? Zašto nije pričala da su njenoj mami lično uzeli dete i dete u, kako se kaže, dato u staratelja, u starateljsku porodicu, razumeš? Zašto se priča o mojej porodici, kada ona i ja nemamo ništa više, ona i ja nemamo ništa od tamo 2009. 10. razumeš? Ja sam otac s Katarinom, imali smo prekide i šta znam, a dobio sam dete s njom 2013. i kažem ti, čak šta više, ona vrbuje Katarinu. Mislim, glupo je, troši vreme na nju, pričam o njoj. Ona je meni, kažem ti, živjeli smo 20 godina zajedno. To su tako novine prenele. Ona meni tvrdi da tako nije rekla. Neki su mi drugovi puštali snimke. Ja to nisam otpratio jer nemam živaca da pratim još. Pogotovo nju da gledam, koju sam gledao 20 i nešto godina. Da gledam na YouTube-u, da pratim to 2 sata. Nemam živaca za to. A da li su i tebe zvali da uđeš u reality? Zvali su me 3 puta. Kao što sam ti rekao, onda ja sam imao problem s majkom oko toga. Možda bi mi bilo i pametnije da sam ušao, ne bi završio u CZ-u, ne bi Vinanogicova još bila, možda još 2 godine, nego mi je neko urgirao. Ja ne znam, eto gledaoci koji gledaju ovo, nek se zapitaju. Ja sam osuđen u maju 2017. Dobio sam 6 meseci na nogice. A u novembru 2017. mi postaje pravosnažna i kači mi se na nogica u decembru kad mi se ukida pritvor. Razumeš? Jer ja sam tu noć kad je ona gostovala na Happy-u uhapšen. Zbog toga što je ona govorila ili? Pa, vodila se istraga.
Onda mi drug kaže da je sreo nju i mamu tamo kod suda, da je pitao šta radiš tu, ona kao, pa jurcam oko razvoda braka. Oko razvoda braka jurcaš, išli se da urgirate, moj jedan prijatelj, advokat, je otišao, raspitivao se tamo, kaže, bio sam na jedno mesto, drugo mesto, na trećem mestu, mi čovjek rekao, jeste, bilo je urgirano za Brankovića da mu se hitno stavi na nogica, da preti, to je poredio, ja pretim, mislim, što bi ja pretio, nemam razloga da pretim uopšte. Mi smo završili, ona je za mene prošlost, ja prošlost je i za mene, razumeš, ne vidim, jer imam napred oči, je pozadnje oči nemam. Tako da, ne znam čemu tolika pakost, razumeš. A kaži mi, kako je bilo u Sremskoj Mitrovici, ti si nešto pominjao da si namerno tražio da budeš u samici, jel tako? Ne, ne samici. Da su uslovi loši. Da, gledaj kako je bilo. Ja kako sam, je to organizovano? Ja sam tamo bio, imao sam 2 godine izvršnu kaznu. I imao sam još jedno suđenje, jedno što sam 2008. uhapšen za drogu, 2 godine sam dobio, po starom zakonu. I 2009. isto po starom zakonu sam bio u bekstvu. Jer je taj jedan majmun neki Dapčević Vladimir je uzeo, kao ne uzeo, nego njegova droga i vaga ovdje, došao u stan ovdje s torbicom, ostavio torbicu ovdje, izašao da kupi Lazaru čokoladu, video policajce s Poteničkog koji su mene tražili da izdržavam kaznu, da me uhapse za izdržavanje kazne neko, i otišao da kupi mom sinu čokoladu, tam je Lazar bio još mali, ono, ne znam, išao u osnovnu školu. Jer je došao da mi plati račune kuću koju sam posjedao tu u Rada Končara, gore u nekog drugara, da mi donese račune da je platio struju. I policija tu upada, na stolu nalaze torbicu plavu čempionu koji je bilo, ne znam, 225 grama heroina, vagice i tako. Bivša supruga u kupatilu, dok sam se ja gurao tu s njima, cimo. I meni sin onda kaže, pa ja sam te ljude juče video ovde, oni su ovdje pratili šta su radili, razumiješ? Izvini, šta se ja kažem, tako da sam imao te 2 godine koje sam trebao da ležim i imao sam poternicu za to suđenje. I mene nekim sudija Milenković iscepa prvo suđenje iz CZ-a, izvedbio sam 2,5 mjeseca od CZ-a, iscepa me, daj mi 3 godine. I odmah, isto momenta čim su me doveli iz palate, ajde za Mitrovicu. Tako je stvari Mitrovica. Ja u Mitrovicu dolazim, bio sam u karantinu, pošto su u karantinu boravi 3 mjeseca. Dođe neki novosađanin, silovo je rođenu sestru od 9 godina. 9 godina sestra mala ima. On je silovo majke ih uhvatila. On je bio soba do mene. I sad ono, kad nas otključaju, kad nam otvore vrata, ono ja normalno matretirao, jer to je za mene ogavno. Dobio je 4 godine, ja imam 5 godina za imao sam 2 i 3 za drogu, a ti siluješ rođenu sestru i dobio je 4 godine. I nema veze da je dobio i 6 mjeseci, ali si loše delo radio. I ja sam ga tukao i tu neki ljudi sa mnom tukli, mučili, šta nismo radili i ovo ono. I mene posle 20 dana neko je napisao anonimno pismo tamo nadzorniku, jer ga ja nisam tukao po licu, nego po telu. I mene zatvore u izdvajanje, kako se to već zove, to kao budeš 48 sati tu, pa onda ideš kao, ako te puste u paviljon nazad ili u karantin da mene, na primjer, ne nego mene stavljaju izolaciju. I ja sam celu kaznu bio u izolaciji. Umeđu vremenu stiže mi žalba tužioca se žalio na visinu kazne, traži veću kaznu i što se vodim kao porodičan čovek, kao to nije trebao da uzme sud u obzir i da se vodim kao specijalni povratnik. I ja poludeo, rekao, ja ubiće me drobijeno. Međutim, ja zovem sina ovog starijeg Lazara i kažem, sine, ajde i ovu devojčicu, pošto ću ti posle ispričati to, ako hoće, podsjeti me, ti ispričam kako smo supruge ja odgajali, 2 sestre.
dve devojčice pored našeg sina. I ovaj, i sin moj i ta mlađa devojčica zovu Šeru, Šera kaže, napisat ću mu žalbu, nek napiše i on, ja kažem, Šero, ne znam, ja ga zovem, nekam, ne znam, bre, čoveče, pišem žalbu, napišem ti, i suđenje obara, oni meni presudu, nije rađen DNK, nije veštačen čovek koji je konzumirao narkotike, taj koji je vikao moje, pa na kraju otišao u neki manastir u Kovilju da se leči, i kao izlečio se, dovodi ga obezbeđenje, vozač i jedan obezbeđenje, svako suđenje, i taj dan, kad su izlazili sudice, tu devojčicu mlađu koju sam ja gajio, udara je pesnicom kamere, zabeležila je sve, sudija ne dozvoljava da se, moj advokat zahteva da se uzme videozapis, da se dostavi sudu, ne dozvoljava, to nema veze, on me tereti, ja dobijem, kažem ti, 3 godine tu, Šera mi završava, sa tužiocem, pošto ja nisam priznao krivicu, jer nisam kriv, i ja na kraju dolazim u mat poziciju da moram da priznam krivicu, znači da je droga moja, da bi mi dali manju kaznu. I Šera se dogovorio sa tužiocem da ja priznam krivicu, jer tužioc ide u korist da priznam krivicu, ono mi ka, i sad mi dolazimo tamo u palatu, ovde meni kaže, Šera dolazi, nema tužioca, neki sudija koji me sudio tu, kako, što kasne, on, taj Zoran Tejić, gde, i evo dolazi. I kaže meni Šera, slušaj, prijatelju, da idemo na nagodbu s tužijacem, ja kažem, kako ti kažeš, ja tebe slušam uvek. Ništa mi na nagodbu s tužijacem, odemo tamo s tužijacem, sudija, ajde. Kaže ona meni 6 meseci. I sad ja razmišljam, ma ja radostan, razumeš, ja razmišljam, rekao, jebote, 6 meseci, daj da probam ono u glavi. I rekao, ajde, vi biste da mene u zatvor, ja bi da me pustite kući. Daj da se nađem negde uzmiđa. Ona kaže 5 meseci, rekao, daj da potpišem. Ja uzmem i, ono kao, čekaj, polako, polako. Ma daj bre da potpišem to. I, kažem ti, Šera mi skine sa 3 godine, 5 meseci. Bio sam u mat poziciji, priznao sam da je droga moja koja nije bila moja, dobio sam kao 5 meseci, odložio sam tu kaznu, kažem ti, zadnjih 4,5 meseca, znaš kako, tu gde sam ja bio, oni mene čak izbace me u, kako se kaže to, stari karatni, 3. paviljon tu kao, to je jako loša, prljavo, loši uslovi, Roma mnogo, prljavih, štrokavih, to je, sačuvaj Bože, TV sala, ja sam ovde gde sam bio u izolaciji, podvojena si u sobi, imamo sad vremena šetnju, ali imam svoj televizor, svoj DVD, svoj Sony PlayStation, svoj rešet od kuće, razumeš? Imam lavabo, imam WC šolju, ovde nemaš ništa, na 120 ljudi 3 čučavca. Znaš, 2 sprata i prizemlje dole. I to možda je Darko Elezu odgovaralo, pošto je bio njihov čovek tamo, radio za njih i šta znam, pa je mogo. A meni nije odgovaralo i onda ja uzmem i skočim i jedno veče, posle 15-20 dana, ne mogu više, smršao, ovako sam sučio. I rekao, bre, napravim tu glupost i oni me zatvore gore i vratim se izolaciju i pred kuću, 4,5 meseca pred izlazak kući, ja odim kod tog nadzornika i kažem, rekao, nemoj da mi staviš nikakvu sobu, da budem sam u sobi, ja ću. I on kao, siguran, taj nadzornik Đuka što je bio sad tamo, sad neki drugi nadzornik, čuo sam. I bio sam 4,5 meseca sam u sobi. Znaš, kad nađeš neki svoj mir, znaš da ti to malo ostalo, ne znam, malo igram Sony nekad, malo gledam neki film, onda, ne znam, ono sam se bio zarazio, pratio taj reality, znaš, kad si u jednoj sobici, šta znam. I ubio sam vreme i brzo mi to prošlo, inače, jako su loši uslovi tamo u toj Mitrovici, ja nisam bio po krugu, po paviljonima, bio sam u tom, ali sam čuo, jedini taj drugi paviljon, kao, pošto tu ima 2 šetnje po 2 sata i šta znam, kažu da je dobar, ovo ostalo je sve, sačuvaj Bože. A kako je došlo do te situacije da supruga i ti odgajate još 2 dece? E da, sad to sam teo baš da ti ispričam,
znaš kako, dve sestre rođene su živele sa ocem i sa majkom, majka im umire, otac ih je gajio, pa onda nije hteo da ih gaji. Neki konflikt je, pošto je moj mlađi sin često odlazio kod njih tamo, ono je, jednom me nešto bio naljutio i ja sam ga izlupao tu. I on ih izbaci iz kuće i ja sam ih sudskim putem, Šera ima papir, imam ga ja negde tu, ne znam, ja da sam sudskim putem tu decu, da sam toj deci staratelj, razumeš. I i one su prešle žive kod mene, dve sestre, ova mlađa i danas danju živi sa mojim sinom, mislim, žive u, kao brat i sestra. Tu dve ulice, tri iznad mene. Moja supruga i ja smo ih gajali, školovali, ova mlađa je završila zubotehničku školu. Kao jako dobar đak, ne radi sad u svojoj struci, a ne može da nađe posao, znaš kako je već ovdje kod nas. Ova starija je završila ekonomsku školu, nije upisivala fakultet, udala se, dobila je ćerkicu, ono živi, šta znam, normalna deca su, one su došle kod mene. Ta mlađa je išla sa mojim sinom u osnovnu školu zajedno, samo što je ona starija od njega nekoliko godina. I mi smo tu živjeli u Rade Neymara, smo imali kuću, tu smo živjeli u Rade Neymara i ja sam bio u Zabili ili u Cezevu, ono, 2000 i tako nešto, no moja supruga ih je dovela da žive, pošto ih je baba, majčina majka, izbacila iz kući, na ulicu. A kako su tebi dali starateljstvo nad njima, s obzirom da ste ipak osuđivani i tako dalje? Sad gledaj ovako, moj advokat je išao u sud, meni je bio potreban papir da u zajednici sa mnom žive, pored mog sina, žive još dve devojčice. I moj advokat je u sudu, kako već izjurio to, pošto mi je bilo za potrebe suda, da u zajednici sa mnom i da sam ja staratelj te dve devojčice, sad kako je on to uradio, ne znam, uglavnom imam ja taj papir, ima ga i on često, na primjer, moj advokat je Šera godinama, 100 godina. I mi prvo kad uđemo u bilo koje suđenje, kad imamo, on kaže, znate šta, mi smo porodični prijatelji, i uvek na kraju ispriča, jer se on divi time kako smo mi stvarno odgajali te dve devojčice, s obzirom čime sam se ja bavio, ja više nisam u tom svetu, znaš, naravno da neću dozvoliti da mi neki klinac na ulici nešto kaže ili neki moj vršnjak da me uvredi ili šta znam. Naravno da ću da odreagujem, imam svoj ponos, ali nisam više u tom svetu i nameravam da se posvetim nekom legalnom poslu i šta znam, razumeš? Za sve ove godine ti si upoznao mnogo poznatih ličnosti. Ovde u kraju je odrastao i Baki Bitri, je li tako? Njegovi stričevi su odrastali ovde. Baki je bio stanovao u domu u Kruševcu, Baki Bitri. Čujemo se mi često, Baki je bio sa mnom u domu u Kruševcu, mislim, on je došao posle mene. Bili smo u domu, ja sam otišao kući, on je ostao i onda sam ga sreo kad je trebao da snima album, baš ovde, on je išao tu, pošto dve ulici iznad je živeo Đole Đogani i Slađa još uvek živi tu, ona, čak i neki vrtić otvorila tu, sada privetan. I on kaže, snimam album tamo vamo i tako. Onda sam ga video u CZ-u u Samicama, jednom pobegao iz Padinske skele, pa su ga uhvatili, pa sad iz Padinske skele, kao su tada to vreme služili Samice tamo, njega doveli mučenog, onako, neka trenerka, sva iscepana na njemu, valjda kako su ga hapsili, cepali mu i ja, ono što sam imao, neku trenerku skine mi, prebacim mu
sami su na mene, znaš, da ima dečko šta da buče. Stvarno, bak je ono, dobar dečko, pošteno, sad neki drugi život vodi, ono, znaš da je gostao tamo po tim televizijama, da je pričao o svom životu i šta znam. U kontaktu smo, kažem ti, danas danju, čujemo se i tako. I na kraju, da li se kaješ možda zbog nečega što si radio do sada, da li bi drugačije da se ponovo rodiš? Pa ne znam. Šta znam, razmišljao sam milijon puta o tome. Imao sam mnogo prilika u životu da budem uspešan u nekim stvarima, šta znam, da budem uspešan u sportu. Nije me vuklo to. I tako, u par nekih stvari, mogao sam da radim taj posao koji moj otac radi, ja sam završio ta dva zanata, završio sam tu školu, znam to lepo da radim, nije me privlačilo, ali mislim, ne znam, da mi se pruži druga šansa, ono kao neki nov život, mislim da bi isto živeo. Šta bih poručio klincima koji se, ajde da kažemo, lože na 90-te? Šta bi poručio klincima? Pa klincima bi poručio da se manu ulice, da se posvete nekom sportu, pevanju, rvanju, već čemu šta, da ne konzumiraju nedozvoljene supstance kao što čujem da konzumiraju. Život kratko traje, vreme leti, nek razmišljaju o budućnosti i neka prave ono šta mogu da naprave sebi za svoj život, da bi živjeli što lepši, što normalnije. Jer ovo, kako sam ja moj život vodio, to nije ništa. To je smešna stvar u odnosu na šanse koje sam imao u životu, šta sam mogao sve da postignem. Znači, šta da poručim klincima? Čuvajte se, gledajte svoja posla, nemojte da se bavite kriminalom, to nije dobro. Radite svoj posao i tako, eto. Zorane, hvala ti puno. Nema na čemu. Što si nas ugostio. Ma, hvala i vama što ste vi došli kod mene gosti. Poštovani gledalci, bila je ova emisija Intervju, produkciji Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno.